Dobar dan i hvala vam što ste došli po ovom uvredljivom vremenu napolju. Nadam se da ste dobro koliko toliko. Inače, Vesna Rakić-Vodinolić mi kaže da ima prijatelja koji je pravnik i koji kad ga pitaju kako si, ili ima nešto novo, a on kaže hvala Bogu nema ništa novo. Kako je krenulo sa reformama ovih oblasti o kojima ćemo danas govoriti, bolje da se ništa ne menja. Nažalost, mnogi koraci koji su učinjeni, učinjeni su unazad. Videli ste da je dobra vest da su otvorena dva nova poglavlja, 33, o finansijama i što je našu ministarku za evropske integracije posebno obradovalo broj 13 o ribarstvu. Kaže, imamo mnogo riba i ribnjaka, tako da je to veoma ohrabrujuće. E sad imam naravno problema sa nekim drugim stvarima kao što je pravosuđe, mediji, bezbednost i tako dalje. Domaćin ovog skupa, odnosno organizator ovog skupa, Beogradski centar za bezbednostnu politiku je ovaj naš razgovor nazvao zarobljena država, kako sprečiti dalje urušavanje institucija. Ovo drugo je retoričko pitanje, u stvari, izgleda da teško šta možemo da uradimo, ali ajde samo da se kratko zadržimo na ovom terminu zarobljena država. Kao što znate, u opticaju je nekoliko ocena države u kojoj živimo, a i iz nekih susednih država, pa se govori o nekonsolidovanim demokratijama, pa neliberalnim demokratijama, pa višepartijskim kleptokratijama, pa prerogativnim državama, pa ja bih dodala dva atributa, još mafijaškim državama i kakiokratijama, odnosno to su one države u kojima vlada ološ. Međutim, nekako kada čitate i analize koje se rade u susednim zemljama i u Srbiji, sve češće se upotrebljava sintagma upravo zarobljena država. Da vas podsjetim samo da je doneta strategija za proširenje Zapadnog Balkana u februaru mesecu ove godine i tamo je eksplicitno napisano da zemlje Zapadnog Balkana pokazuju elemente zarobljene države, tako da su i briselski birokrati upotrebljavaju tu reč, koja, dakle, uključuje veze sa organizovanim kriminalom, veze države sa organizovanim kriminalom i korupcijom, i to na svim nivoima vlasti i administracije, kao i, naravno, snažno mešanje, kako oni kažu, u rad medija, u rad pravosuđa i politički uticaj na ekonomiju. I za ovaj kratki uvod, samo da vas podsjetim da je taj termin zarobljena država, termin koji je skovala kod drugi nego Svetska banka svojevremeno, gde oni kažu da je to forma sistemske političke korupcije unutar koje privatni interesi značajno utiču na donošenje političkih odluka i to kroz tajne i neobičajene kanale. Međutim, mi vidimo i na našoj zemlji da ne trebamo ni tajni, ni neobičajeni kanali, da se to radi kroz institucije od parlamenta, vlade pa nadalje. Za početak ovog razgovora, odnosno ovaj razgovor će započeti sa predsednicom Društva sudija Srbije, gospođom Boljević, koja će uskoro izgleda morati kao i njen kolega Majđ da glumi ako hoće u pozorišnim predstavama o Šekspiru, ako hoće da se bavi svojim poslom. A da vam kažem nešto, ne znam se ko je bio Klaudija ni kako je Ofelija završila, prema tome imaće posla za sudije koje žele normalno da sude u ovoj zemlji. Kao što znate, Venecijanska komisija je donala svoju ocenu i ja sam se, kao i većina vas, potrudila da pogledam šta se tu sada sve, ko je šta izgovarao. I postoji, dakle, jučerašnja izjava ministarke Kuburović, tako se zove, koja je rekla eksplicitno da, ona je prvo očarana, naravno, izveštajem Evropske komisije, i rekla da ćemo sve slušati, predsednik je takođe rekao da ćemo sve slušati, što je tamo rečeno, ali ona je eksplicitno rekla da se neće, dakle, pisati novi amandmani i nikakve javne rasprave neće biti. I da će taj posao vrlo brzo da bude završen. Koliko sam ja videla, gospođo Boljević, vi ste juče izjavili i rekli da ukoliko se to ne desi, zapravo ukoliko se ne bude pristupilo ponovom pisanju amandmana i javnoj raspravi, da situacija može biti gora nego što je sada u samom pravosuđu. Ja vas molim prvo da mi kažete šta piše ta Venecijanska komisija, pošto
je bilo i veoma različitih ocena, da li imaju 6 primjedaba, da li imaju 48 primjedaba i tako dalje, počnemo od toga, pa do toga da suštinske stvari, kako kaže ministar Kuguruvić, su podržane, počeo od, ne znam, Pravosudne akademije, a da će ove sitnice da se doteraju nekako. Izvolite. Hvala. Ma, imala sam neki drugi koncept, a vi ste mi iznenadili, ali dobro, nema veze, može i ovako. Faktor iznenađenja, pa da. Pa, prvo, ajde vam govorim direktno na to pitanje, šta piše Venecijanska komisija. Reći ću vam samo da piše mnogo i da piše bitne stvari i to moram reći za mene neuobičajeno, jer ja nisam očekivala takvo mišljenje Venecijanske komisije. Mislila sam da će možda, kao što se dosta građana ovdje boji, da će se malo trgovati vladavinom prava zarad nekih drugih stvari. Ne bi to bilo prvi put ni sa Evropskom komisijom koja je čekala Venecijansku, ali iznenađujuće detaljno mišljenje smo mi dobili. I moram da kažem, ministarka imala uvid u nacrt mišljenja, a imala sam uvid i ja u nacrt mišljenja. I nacrt mišljenja je bio još direktniji i još eksplicitniji nego što je ovo mišljenje i tu se vidi da je bilo malo trgovine. I zato je ministarka zadovoljna, ali kad bih vam ja tačno sada rekla šta se piše, onda bi ceo ovaj događaj bio posvećen samo tome. Znači, zaista, Venecijanska komisija počinje prvo od proceduralne stvari i kaže da je proces bio zaista opterećen i narušen jednom atmosferom zajedljivosti i ogorčenosti. Poziva naše zvaničnike da sada ne štede napore, to tako diplomatskim rečnikom, da ne štede napore da obezbede pozitivnu i konstruktivnu debatu i da sada u interesu građana, svih građana Srbije pokušaju da postignu u šta ih naša vlast uverava da to želi da uradi, najviše evropske standarde. E sad ovo ovako više puta ponavljeno ministarkino, kako da kažem, insistiranje na tome da debate neće biti i da nema tu izrade novog mišljenja, to stvarno govori više ne o tome da mi različito čitamo jedan te isti dokument, nego da tu zaista postoji, sad moram otvoreno kažem, loša namera. Venecijanska komisija je, da tako kažem, uhvatila naše ministarstvo sa prstima u tegli džem. Videli su na koje sve načine se pokušava da se obezbedi politički da se obezbedi u ustavu politički uticaj na pravosuđe i u mnogim stvarima su im rekli to ne može, to ne može, to ne može. Moraš ovo ponovo, recimo, pominjanje Pravosudne akademije i ministarka koja kaže da se insistira na tome da Pravosudna akademija uđe u Ustav, oni kažu ovako, dobro je da postoji jedan način ulaska u Ustav, dobro je da sudije budu obučene. Ako već insistirate da akademija uđe u Ustav, jer ne postoji zemlja na svetu u kojoj je jedna edukativna, da kažem, institucija u Ustavu, ako već insistirate, onda vi morate da tu akademiju osigurate od političkih uticaja i tako dalje i zato ovaj amandman morate iznova da napišete. Sad, isto je tako sa mnogim drugim amandmanima. Prema tome, ministarkino zadovoljstvo zaista sledi iz nekoliko ustupaka koje je Venecijanska komisija dala, između ostalog ustupak u vezi sa Visokim savetom sudstva, u kome ćemo mi opet razbiti, već kad je kreiramo, mi je kreiramo instituciju tako da je razbijemo, da ona bude nefunkcionalna, da ona bude apsolutno pod političkim uticajem. Dakle, Venecijanska komisija kaže, neobično je da postoji paran broj članova u Visokom savetu sudstva, koji je inače telo koje je preporučeno ovakvim državama kao što smo mi, a postoji i u drugim državama, zato da bi bilo tampon zona između političkog uticaja i pravosuđa. I obično u to telo budu izabrani sudije, odnosno tužioci, ali ja ću sada pričati samo o sudijama,
zato, koji imaju poverenje svoje struke, zato što to telo posla odlučuje o tome da li će neko biti sudija ili će napredovati, ili će biti razrešen, ili će biti kažnjen i tako razno svašta. Prema tome, Venecijanska komisija kaže, neobično je da imate paran broj članova, jer kad imate paran broj članova, obično se desi da će biti pata karte kod nekih glasanja. Jako je loše rešenje da se u takvim slučajevima Visoki savet sudstva raspušta. Razmislite o drugoj situaciji i u potpunosti izradite ponovo novi amandman. I onda kaže, moguće je da napravite tako da u Visokom savetu sudstva, da ljudi u Visoki savet sudstva bira neku koja je van tu političku polovinu, da bira neku koja je van politike i van skupštine. Pa može da bude advokatura, može da bude profesura. Dakle, ukazuju da i ovo rešenje koje sada imamo sasvim moguće. Moguće je i da bude, da sudije biraju članove Visokog saveta sudstva, moguće je, kažu oni, i to je što je dodato između nacrta i ovog konačnog mišljenja u tim trgovinama, moguće je i da bude tako da se ta politička polovina članova Visokog saveta bira u Skupštini, ali ukoliko ne bude postignuta odgovarajuća kvalifikovana većina, onda će birati petočlana komisija većinom glasova, to znači tri čoveka u državi će da izaberu polovinu tog tako važnog tela, i to, ajde, ne samo iz, i sad ja dajem primer zašto se razbija institucija, i to ne po predlogu, ne samo oni koji su predloženi od strane Skupštinskog odbora za pravosuđe, nego od strane onih koji su se svi prijavili. Šta sad mi imamo? Situacija je sledeća. Ministarka juče kaže, kada je vaša koleginica pita, pa dobro, hoćete vi da izaberete da imate ministra u Visokom savetu sudstva, ali u tom slučaju većinu sudija, ona kaže, ne, mi ćemo ostati pri 5-5. Znači, toliko im je bitno da taj jedan viška sudija ne bude, da mi ćemo ostati 5-5, ali ćemo imati ovo poslednje rešenje u kome se ona raduje, i onda imamo sledeću situaciju. Koji su to istaknuti pravnici koji će biti u Visokom savetu sudstva? Istaknuti pravnici će biti oni koje će izabrati komisija koja se sastoji od predsednika Ustavnog suda, Vrhovnog suda, predsednika Skupštine, državnog tužioca i ombudsmana, pa troje njih. I oni će, znači, svojim izborom reći među onima koji su se sami prijavili, smatrajući sebe istaknutim pravnicima, ko će tu da bude. Pa ta, mislim, to je unapred napravljeno tako da to ne može da funkcioniše. A još ako ne budu dovoljno poslušni i ne budu uspeli da sprovedu politički uticaj, to je ono što Venecijanska komisija kaže, to će biti koherentna grupa istomišljenika, onda će ih još i raspustiti. Ministarka kaže to je na 5 godina i oni će uvek prevazilaziti dužinu trajanja mandata vlade. A ko to kaže? Zato što kod nas se izbori stalno ponavljaju i na taj način produžavaju vlade. Prema tome, mi već unapred razmišljamo da napravimo i instaliramo u Ustav instituciju koja će biti apsolutno nefunkcionalna, potpuno pod političkom kontrolom, a onda putem toga će držati i pravosuđe pod političkom kontrolom. Stalno su se njeni bombe sa odloženim paljenjem. Vi ste, neću da vas prekinem, samo mislili ste nešto da dodate, nešto drugo što ja nisam pitala, pa ako je ovaj trenutak, samo izvolite. Pa da, ja sam htjela da kažem, u stvari, da tu ima nekoliko kanala za rušenje institucija. Pokušat ću da dam samo nekoliko primjera, ali hoću da kažem da prvo i sam zakonodavni okvir to omogućava. Recimo, imate situaciju kod izbora sudije Ustavnog suda ili kod izbora predsjednika sudova. Ja ću se držati samo tu sad sudstva. Vi ste imali situaciju da je čitav Ustavni sud bio formiran, odnosno 10 od 15 sudija, je bio formirano pod vrlo sumnjivim okolnostima. Vi imate situaciju da 5 sudija Ustavnog suda imenuje predsjednik na predlog Skupštine, i da 5 bira Skupština na predlog predsednika. Ali to treba da budu ljudi koji su takođe istaknuti pravnici, tako stoji u Ustavu, i koji imaju određeno iskustvo i tako dalje. I sad smo mi i svake od trećina
toga mora da bude po jedan sa teritorije autonomne pokrajine. Mi smo recimo imali situaciju da je jedan kolega sudija, koji je inače bio sudija u Novoj Varoši, znači to bi bila uža Srbija, jer nije ni jedna pokrajina u pitanju, u jesen 2009. godine tražio stan u Novom Sadu da ga kupi. I strašno se sekirao što ne može da kupi stan u Novom Sadu. Ljudi su njega pitali, a šta će tebi stan u Novom Sadu? Pa treba mi i tako dalje, dok se nije shvatilo da je on u reizboru u decembru 2009. godine izabran za sudiju u Novom Sadu, a onda u aprilu 2010. godine, onako kao kroz protočni bojler, kao istaknuti pravnik sa područja autonomne pokrajine u Ustavni sud. Isto se desilo sa nekoliko drugih sudija koji su do tada nisu bili uopšte sudije, pa su odjednom izabrani za sudije recimo apelacionog suda ili za sudiju upravnog suda, bili jedno 4 meseca su se vodile kao sudije, pri čemu i nisu radili za to vreme, da li su bili na odmorima ili tako nešto, uopšte nisu radili kao sudije, ali između tog izbora 2009. godine i izbora za Ustavni sud, oni su dobili status istaknutog pravnika jer su bili sudije visokog ranga, odnosno izabrani u taj visoki rang i otišli u Ustavni sud. Tako se, recimo, to vam zakon samo omogućava. Ista stvar je sa predsjednicima sudova. Mi imamo situaciju da je zakon o sudijama iz 2008. godine do sada 16 puta menjan. Znači, to je 10 godina trajanja zakona, manje od 10 godina, 16 puta je menjan. Ne ostavljaju nas na miru nikako. A 2 puta je bio menjan, isključivo zato da bi bio rođendanski poklon predsjedniku suda jednom. Jednom je bio menjan zbog toga što je taj predsjednik suda trebalo da navrši 65 godina i da ide u penziju. E, onda je bio promenjen tako što je bilo rečeno da sudije Vrhovnog suda odlaze u penziju sa 67 godina. I to na dan dva pred rođendan. A drugi put je bio menjan na način da kada smo već blizu da napunimo 67 godina, da onaj predsjednik koji započne predsjednički mandat, a u međuvremenu navrši uslove za starosnu penziju, on ipak ima pravo da izgura ceo predsjednički mandat kao predsjednik suda. I sad, uopšte nije bitan taj konkretan predsjednik, mada se mi šalimo da ima nekih ljudi kod nas koji eto 2 puta za rođendan dobiju zakon. Ali zašto je toliko političarima bitan predsjednik suda? Zato što onda oni institucijom na jedan ispod žita način upravljaju. Posle toga predsjednik suda određuje ko će biti sudija, da li u krivici, da li u parnici. Na taj način povećava verovatnoću da će određeni predmeti stići do njega, da se on bavi time i tako dalje. To je jedan način. Drugi način je tako što napraviš takav zakonodavni okvir, takav haos. 16 puta menjaš zakon, to je već sam po sebi haos. Ali ako ti menjaš u međuvremenu i zakonske uslove, to je tek onda katastrofa. Onda institucija više prvo mora da pročita zakone. Ako vi imate krivični zakon koji je promenjen tako da sudija više ne istražuje materijalnu istinu, nego da bude kao na kvizu i čeka samo da li će tužilac ili okrivljeni da predloži ovaj ili onaj dokaz. To je kao da ste stvarno od danas do sutra promenili smer u kome vi vozite. Pa ne vozimo više desnom stranom, nego vozimo levom stranom i ajde se sad ti prilagodi. To su tako katastrofične promjene, a mi onda treba još da se snalazimo. Institucija se onda uvek drma. A kad imamo te kumulirane uslove, to je tek problem. Imamo još 2 uticaja koje su za mene jako značajna, koja doprinose rušenju institucija. Jedan je, to moram i da otvoreno da kažem, a i malo pre sam ga pomenula, to je uticaj stranog faktora. Znači, mi smo, nažalost, u situaciji da Evropska unija kojoj mi težimo i sa kojom pregovaramo i koja u krajnjoj liniji postavlja i uslove u tim pregovorima, jer ne traži ona od nas da mi uđemo, nego mi tražimo od nje da uđemo u tu zajednicu, ona sama odstupa od svojih bazičnih principa i to su, mediji to mogu najbolje da razumeju, ona sama svojim bazičnim principima trguje
zarad nekih drugih neposrednih koristi koje očekuje. Tako je jedno vreme trgovala pre 7-8 godina i 6 i upravila ustupke našim vlastima u toj reformi koja se kasnije pokazala kao zaista loša i promašaj, jer je očekivala da svi haški optuženici budu izručeni Hagu. A sada ima jedan drugi neposredni cilj i onda zbog toga pravi ustupke kao što su recimo napravljeni u međuvremenu između ovog nacrta mišljenja Venecijanske komisije i finalnog mišljenja. Jeste ovo Venecijanska komisija Saveta Evrope, a ne Evropske unije, ali Evropska unija je izričito zauzela jedan neutralan stav, a to je po meni jako dubiozno da se zauzme neutralan stav u procesu u kojem vi postavljate uslove, u kome vi postavljate uslove, i čekala je mišljenje Venecijanske komisije, a sve zarad rešenja konačnog tog pravno obvezujućeg sporazuma. Oni neće živeti u Srbiji, pa njih baš mnogo i ne interesuje da li takvi procesi koji nisu kompjuterska igrica da mogu da se resetuju, da li oni u stvari stopiraju i unazađuju procese u ovoj državi za više decenija. To je greota, jer jednom kad izgubite u društvu neku šansu, ne možete je baš odmah tako lako uspostaviti. I treće je ono kako se institucije ruši, to je tako što ih i država sama svoje zakonske obaveze ne poštuje. Ona recimo, mi imamo celu situaciju da smo već i pred Komitetom ministara Saveta Evrope pod posebnim nadzorom zbog toga što država nije ispoštovala odluke koje su bile donete u repetitivnim slučajevima ovih radnika u privatizovanim preduzećima koja su prodata samo sa potraživanjima, a ne i sa dugovanjima koji su imali radnicima. Pa je sud u Strasburu doneo u mnogim predmetima za hiljade radnika presude u njihovu korist, rekao država, pošto je ona na takav način postupala, ona je sad odgovorna da njima isplati sva dugovanja, i od 2012. godine te se odluke ne poštuju. Čak ni te koje su, znači, prošle pravnosnažnost ovde u Srbiji, pa do Strasbura bile, tamo donete odluke, mi smo oformili neku komisiju, doneli uredbu, oformili komisiju da se popišu sva dugovanja i tako dalje, tek toliko da se ta obaveza i dalje odmakne. I da završim, znači, mi imamo situaciju da država, bilo putem pravobranilaštva, koji je njen zastupnik zakonski, bilo putem da kažem organa koji imaju veze sa državom, kao što je Republički fond PIO ili kao što su ove ustanove gradske, vrtići i tako dalje, kreira hiljade i hiljade i desetine hiljada predmeta pred sudovima u kojima zna unapred da gubi. Zašto će nam svi ti predmeti onda da ispoštuju svoju obavezu i to uradi? Takva situacija ne može da se ne reflektuje i na struku. I oni koji se tome odupiru, malo po malo se umaraju, plaše, padaju u apatiju, tako da je struka stvarno u defanzivi. Ja ne kažem da to nije proces, mislim, ima takvih procesa u celoj Evropi. Nismo mi samo bolesni od tog procesa, ali možda smo malo u naprednijoj fazi. I u tom smislu struci treba pomoć, jer po mom mišljenju samo struka i vraćanje na pravila struke i jačanje institucija, samo to može ovoj državi da donese korist. Eto, ja bih toliko. Hvala, gospođo Boljević. Naravno, podrazumeva se kada govorimo ovde svako na neki način svoje struke da ni pravosuđe nije samo sebi cilj i tako dalje. Mi smo kao javno zainteresovani, zato što ako sudije nemaju status kakav treba da ima u jednoj normalnoj zemlji, da se to reperkutuje doslovno na svačiji ljudski život. Jer meni su stari pravnici govorili, ne znam koliko je tačno, usputa to je da je još za vreme socijalizma, da je naravno neke sudije su bile određene da sude ako neko uvredi druga Tita, ali da su ostali brakorazvodne parnice ili tako dalje, služili, odnosno sudili po nekim pravilima, po nekoj savesti. Međutim, je odavno već imamo tu situaciju da je bukvalno po vertikali do zadnjeg slučaja, i to smo pogotovo u poslednjih godina u prilici da vidimo, do zadnjeg slučaja se politička elita lokalna ili nacionalna meša u neke slučajeve. Izvinite, da. Još nešto.
Imam samo još jedan primjer da vam dam, možda javnost za njega do sada nije znala. Ja sam rekla kako se za ubuduće sada u ustavnim promjenima instalira institucija koja apsolutno će biti suprotno svojoj svrsi, ali sam htjela da kažem kako je ta ista institucija, taj Visoki savjet sudstva, pošto je on u stvari važna institucija, kako je on bio zloupotrebljen već na više načina. Nakon te neuspešne reforme mi smo imali situaciju da je taj Visoki savjet sudstva trebalo da, barem ovi članovi iz reda sudija, to je trebalo da bude, ako ne krivično odgovorno, u krivičnom postupku, ali trebalo je barem da istrpi neku odgovornost da ti ljudi budu razrešeni od, barem sa tog mesta. I mi smo imali razgovore iz društva sudija sa tadašnjim ministrom, to je bio početak septembra 2012. godine, kada smo mi njemu rekli da on, ako hoće da krene zaista u neke reforme u dobroj veri, onda mora da podvuče crtu i mora da obezbedi uslove da ti ljudi budu svesni da su odgovorni, da se time pošalje poruka, da izaberemo druge ljude i da se time pošalje poruka da stvarno krećemo iznova i da u dobroj veri. A on je rekao, ne, meni se jako žuri, treba da izaberemo, da vratimo ove sudije koje su razrešene, pa tu je treba vremena. Mi smo rekli, pa ne treba vam vremena, to je 3 meseca, kud smo 3 godine čekali, čekat ćemo i 3 meseca. A on je rekao, ne, ja imam, kaže, 5 ostavki njihovih u džepu. A 6. nije tobože imao, zato što je taj 6. član iz reda sudija, 6. član Visokog savjeta sudstva bio suspendovan. Zato što je bio u pritvoru, zato što je delovalo da će on najviše sudija u toj reformi da vrati. I onda je rekao, imam ja njihovih 5 ostavki i oni će biti mirni ko bubice i uradit će sve što im ja kažem. I mi smo rekli, pa čekajte, nemojte to da radite. Iskoristite u ostalom te ostavke, nek oni odu, raspišite izbore i da onda krenemo iznova. On to naravno nije uradio. A posle toga su ti stvarno mirni kao bubice su bili taoci, doneli, zajedno sa njim predložili nacionalnu strategiju reforme sudstva, izabrali sve predsjednike, vratili sve sudije i time kompromitovali čitav novi postupak. To sam samo htjela da kažem. Hvala vam. Sada ćemo da čujemo gospodina Miroslava Hažića i red je, on je domaćin na neki način, predsjednik Upravnog odbora Beogradskog sekretarijata za bezbednosnu politiku. Ono što, setimo se Beogradskog centra i vas, najčešće kada nekoga dignu u vazduh u Beogradu, jel da? Pa smo onda svedoci kako se građani više ne osjećaju sigurnim. Vi ste nedavno rekli, gospodine Hadžiću, da smatrate kako građani ove zemlje nije tačno da su ugroženi s polja, jer je to nešto što se sugeriše bukvalno svakog dana u štampi. Ako Šaćir ili Džaka daju gol, to je već situacija da se zabrinemo da će Albanci doći do Niša. Tako to izgleda u tabloidima i ne samo u tabloidima. Dakle, otprilike u poslednjih godinu dana ili možda nešto malo više, od početka reformi tih sektora bezbednosti, nije izvršeno toliko izmena. To je neverovatno kako su bili vredni. Mi smo, zahvaljujući saradnicima Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, na Peščaniku pratili i reformu policije i bezbednostne informativne agencije i izmene zakona o vojsci i tako dalje. Molim vas, možete li da nam kažete šta je zajednički imenitelj? Prvo, otkud takva žurba? I šta je zajednički imenitelj tih promjena, odnosno kakav je njihov trend? Ako dozvolite, ja bih za tu svrhu kratko još dodao po nešto o konceptu zarobljene države. Taj koncept, mada ga je Svjetska banka lansirala, istražuje ili predstavlja oslonac ili nešto od čega se kreće u istraživanje tokova moći. Znači, suština priče o zarobljenoj državi je kako otkriti na koji način se stiče moć u jednom društvu, na koji način se ona distribuira, na koji način se upotrebljava. Kada kažem ovde moć, mislim i na vlast i ne mislim samo na političku, nego i na ekonomsku, pravnu i svu ostalu, pa i moć u oblasti medija. Ovde je reč o nekontrolisanoj, neograničenoj, potencijalno neograničenoj, nominalno neograničenoj moći i vlasti, koja samim tim čitavu strukturu, državu privodi svoji potreba. Uvijek je reč o sprezi između političkih, ekonomskih, kriminalnih, bezbednosnih
i medijskih elita, elita u smislu da su posljednici dela moći u tom polju, a ne da su svojim kvalitetom pripadnici nekakve elite. Te prema tome, ako hoćemo da se pitamo i o sektoru bezbednosti u Srbiji, mi moramo da pokušamo da vidimo ili da tendencije koje je Svetlana pomenula razumemo s tog stanovišta ili da ih ispitamo sa tog stanovišta. Ako pogledamo od 2012. pa nadalje, vidjet ćemo da je Vučić i njegovi poslužitelji su bili usmereni ka tome da prvo uspostave ličnu, odnosno partijsku kontrolu nad tim državnim aparatima, da dovedu svoje ljude, da izmene krvnu sliku, pri čemu istine radi, to je radio i tada, što su radili pre toga, iz tog stanovišta je pitanje da li je Srbija ikad bila nezarobljena država. Ako hoćete, od 1804. pa na ovom mogli bi dokazivati da je Srbija vazda bila zarobljena država i da su vazda političke elite i pojedinci u njoj imali potrebu i činili to, znači slivali, pribavljali moć, koncentrisali i onda upotrebljavali po meri svojih interesa. Odatle priča o zarobljenoj državi u Srbiji, priča o tome kako javno dobro, javni interes, javne potrebe prelaze i postaju privatne i kako bivaju sameravane privatnim, ličnim, pojedinačnim potrebama i odatle u krajnjoj konsekvenciji sve promene zakona o kojima je govorila i gospođa Bolijević i o kojoj je pomenula Svetlana, imaju taj jedan cilj, a to je stvoriti instrumente, pribaviti, dodatno ojačati svoju kontrolnu moć, poziciju, sebi otvoriti prostor za dalje zloupotrebe, odnosno upotrebe po meri ličnih i partijskih interesa. Dodajmo tome da je zarobljena država ističe, ali i ojačava korupciju, klijentelizam, organizovani kriminal, ukidanje javnosti i medija, sve su to međusobno povezane stvari. Kada je reč o sektoru bezbednosti, vidljivo je, kao i ostalom što je bilo i u vreme svih prethodnih, nazovimo ih ili manje ili više opravdano demokratskim vlastima 2000. godine, ikad odsustvo ikakve zamisli o reformi sektora bezbednosti i reformi državnih aparata sile, pre svega njih, odatle se može samo govoriti o reorganizaciji, a ne reformi. Tu su stalno bili svedoci preimenovanja, ajmo sad da formiramo, rasformiramo i tako dalje, ali suštinski nikad nije došlo do reforme, što je normalno, nikad nije izveden saldo. Jer da biste vi napravili reformu, morate utvrditi šta su radile ta vojska i te službe u ratovima u bivšoj Jugoslaviji, u održavanju autoritarnih režima, pa biste morali posle toga, ako hoćete, na primjer, 2012. ili 2008. da isto krenete u reformu, da povučete tu crtu, pa da vidimo kako su to službe bezbednosti, delovi službi, delovi aparata državne prinude učestvovali u javnom streljanju predsjednika vlade, kako su bili podatni zloupotrebama i tako dalje i tako dalje. Te prema tome, ovde nema ničega novog, ničega ni teorijski, ni empirijski, ovde su samo promenjeni likovi i na delu je izvođenje krajnjih konsekvenci. Te prema tome, mi smo sada svedoci izvođenja tih krajnjih konsekvenci, ali da zaboravimo, demokratske vlasti, opet u zonu ogradu, su bar pokušavale da fingiraju promene. Te prema tome, mnogih standardi su usvojeni, počevši od osnivanja nezavisnih državnih institucija, počevši od uvođenja, uzmite zakon o službama bezbednosti 2002. godine, pa ćete vidjeti da su tu bili postavljeni visoki demokratski standardi. Sada smo svedoci da se sve to napušta i ukida. I odatle imamo, s jedne strane, neprestano, jer šta je preduslov da biste vi mogli zamaskirati i da biste doveli do toga da policiju, vojsku i službe bezbednosti pretvorite u lične službe, odnosno pretorijansku gardu koja ima zadatak pre svega da štiti velikog vođu, pa onda i njegove doglavnike, vi morate stalno emitovati i održavati atmosferu straha. Pri tome, samo je pitanje dana i inventivnosti da li velikog vođe, da li njegovih prvih saradnika, medijskih poslušnika, šta će iskopati, šta će ponuditi, šta će iskoristiti, ne bili strašili građane. Uporedo, te prema tome uslovima straha, vi sklanjate pažnju javnosti sa tih procesa.
vi prikrivate ili činite nevidljivim, jer jedan od elemenata zarobljene države jeste tajnost, odnosno netransparentnost, odnosno skrivanje. Odatle imamo i ovde situaciju. Strategija nacionalne bezbednosti, prvo je radi Ministarstvo odbrane, što je nonsens. Drugo, i tu se daje vreme za raspravu od 15. čini mi se javnu, navodnu javnu raspravu. Zakoni se ili promene u zakonima se takođe usvajaju bez ozbiljne javne rasprave. Tim zakonima šta se hoće? Hoće se pre svega povećati diskreciona moć ministara, odnosno nadležnih civilnih nalogodavaca državnim aparatima sile. I zato, znate, neretko i mediji, a i mnogi ljudi koji misle da su od struke, kada govore o odgovornosti, misle na odgovornost generala, policajaca, tajno službujućih agenata, što da kako nije sporno, ali ključna je odgovornost civilnih nalogodavaca. Te prema tome ministar odbrane, ministar unutrašnjih poslova, šef, direktor Bezbednostne informativne agencije. Ovim promenama i dopunama zakona o odbrani, vojsci, službama i policiji, u suštini su uvećane njihove moći, između ostalog i da mogu da menjaju kadrovski sastav, personalnu sliku, personalni sastav aparata kojima su nadređeni. Time se otvara mogućnost za klijentelizam. Jer šta je klijentelizam? Partija, odnosno veliki gazda, čitav sistem tako postrojava i nalazi načine da zaposli svoje izvršioce. I meni se čini, doduše laik sam, ali sistem notara kako kod nas funkcioniše, pa sad podsjetite se uvođenja upravnika javnih zgrada uz ono što imaju obaveštenu bezbednostnu zadaću da prijavljuju ko s kim, kada, gde se druži, spava i šta sve već radi. U suštini time se kupuje, time se plaća, time se korumpira. Nadoknađuje zalaganje aktivista te partije koji onda normalno su spremni da upotrebe toljagu i sve ostalo ne bili zaštitili velikog vođu, u stvari zaštitili svoju poziciju. Te prema tome, prva posledica ili jedna od, da ne rangiram. Sledeća je da se ukida i ono malo autonomije, profesionalne autonomije unutar vojske, službe, odnosno policije. Time što ministar postaje sve i svja, sada samo ozvaničen, on je i pre toga to u suštini bio, podsjetit ću na sukob Ponoša i Šutanovca kada je predsednik države umesto da podrži pravo načelnika generalštaba, podrži Šutanovca, svog kuma, doduše ovoga pašenoga, pustio niz vodu. Te prema tome ovde, da ne govorim o onoj kadrovskoj selekciji koja izvodi na vrhove poslušne, koji su dakako poslušni prema gore, a prema dole su nemilosrdni, to je čuveni onaj bicikl i to je stara. Da, to je stara priča ne samo za državne aparate sile, nego za sve organe u države. Te prema tome oni time dodatno stiču i sada uz to svedoci smo politizacije i reideologizacije državnih aparata sile. To se radi u vojsci, na primjer, kroz klerikalizaciju pripadnika vojske, kroz izmenu i sada imate šta kad čovjek analizira, čega smo svedoci? Nekadašnja ideologija komunistička, jednoumna, socijalistička, kako to hoćete, zamenjena samo drugom. Ovde imate takođe crno-belu varijantu koja se, crno-beli način razmišljenja, koji se pakuju patriotske i ostale oblande, a u suštini proizvodi iste posledice. Vi dobijate poslušnike koji su spremni na zahtev svog pretpostavljene ili višeg pretpostavljene da izvrše sve. Tipičan primer afera helikopter u kojoj je poginulo 7 ljudi, a da ni komandant vazduhoplovstva, ni komandant brigade, da ne govori načelnik generalštaba, nije našao za potrebno, a to mu je obaveza, da spreči u ime profesionalne autonomije, u ime poštovanja procedura, zakona, da odbaci takvo naređenje, da ne govorimo o Sava Mali, gde takođe pripadnici ili delovi policije i ostali pristaju, prihvataju, igraju, tu je odmah i sudstvo, tu je tužilaštvo i svi ostali koji učestvuju u takvoj vrsti igre. Odatle, ovde nema ni reči o reformi, ovde je reč o tome da se vraća ponovo partijski model
vojske, policije i službe bezbednosti. To je i razlog što veliki vođa bira svoje prve čauše, njemu poverljive, ili on misli, on ih smatra svojim što kumovima, što prijateljima, već kako ih kada imenuje, i njih je postavio na ta mesta, računajući da su oni sposobni da mu isporuče poslušnost i lojalnost, jer suština priča je u tome. Kada pogledate kako funkcioniše partijska država, veliki vođa delegira deo svojih ovlašćenja ili moći, prenosi na svog prvog, kao što je naprimjer ministar odbrane ili ministar unutrašnjih poslova, direktor BIA, za uzvrat je ovaj dužan da mu isporuči bezuslovnu poslušnost, spremnost da se izvrše naređenje. Tim aktom, ako uspeva da isporuči lojalnost, direktor BIA, odnosno svaki od pomenutih, dobija punu autonomiju u svom resoru. Te prema toga može da radi šta hoće, da penzioniše koga hoće, da deli stanove, da, evo, sada videli smo ministar odbrane, ponovo hoće vojsku da pretvori u proizvodnu organizaciju, pa sada vojska priča o investicijama, pa ulaganjima, pa znate, nešto što nigde ne ima, normalno ima u Egiptu, je vojska glavna privredna, glavni privredni akter i ima takvih zemalja, ali ovde smo računali da je to vreme prošlo. Te prema tome, zarobljena država u sektoru bezbednosti se iskazuje ili njena krajnja konsekvenca jeste manjak bezbednosti građana, odnosno ukinuta bezbednost građana, i zato se vraćam tom nalazu da bezbednost građana Srbije je pre svega ugrožena iznutra. I najveće pretnje po našu bezbednost u svim sferama, ekonomskoj, političkoj, pravnoj, medijskoj ili u polju javnosti, dolaze od trenutnog režima, ali kažem i njegovih prethodnika, ništa to nije bilo bolje. Tako da ovde jeste pitanje da li je i kako je moguće državu osloboditi te stege. Ne vidim za sada nikakve unutrašnje ni dovoljne potencijale, ni snage, ni spremnost, pogotovo što se režim i veliki vođa pokazuju vrsnim manipulatorima koji nam iz dana u dan menjaju teme i stalno okupiraju pažnju javnosti temama koje su daleko od njihove egzistencije, njihove zbilje, njihove života, plus uterani strah, plus egzistencijalna zavisnost. Ne zaboravimo, država je, i time završeno, najveći poslodavac u Srbiji. To znači da najveći broj građana Srbije je zavisan od države na ovaj ili onaj način. Hvala. Hvala vam, gospodine Hadžiću. Samo kratka jedna digresija. Dakle, veoma često govorimo da su mnogi problemi koje sada postoje u ovom oblastima o kojima govorimo u velikoj meri nasleđene, da ti tragovi, ti koreni postoje i u vreme dok ova stranka i ovaj čovjek nisu vladali Srbijom. Međutim, nijanse čine život, hoću da kažem. Između nas i orangutana ima samo 3% razlike, pa neko se vere po drveću, a neko ovaj. Tako da mi vidimo da ne bez razloga da se stvari drastično pogoršavaju, da je strah mnogo veći nego što jeste, da medij ima mnogo više informacije koje ne bi smelo da postoje iz policije, iz tužilaštva i tako dalje. I ono što je isto zanimljivo jeste, a to je da se više ne krije, odnosno da veoma često ti ljudi ne znaju šta smeju da kažu, a šta ne smeju. Nešto rade, to je druga stvar. Dakle, vraćam se samo na jedan sekund na ovu takozvanu ministarku pravde. Ona kaže ovako, povodom slučaja nestanka kolege Cvetkovića, kad kažu, pa dobro, da li je smeo predsednik države i ministar policije da daje ocenu o tome šta se dogodilo, ona kaže, morate imati u vidu kakav je to slučaj. Dakle, ona smatra da postoji izuzeci. Takođe, kada ste pomenuli taj sektor bezbednosti, pada mi na pamet i čuveni SUK, odnosno služba za unutrašnje kontrole koja bi trebala da kontroliše makar policiju, i tu se vraćam na slučaj ne Sava Male, pošto to više stvarno je teško pominjati, a to je pitanje rušenja objekta gospodina Zukorlića, koji je koalicijni partner ovde. Jasno je rečeno da policija neće da se asistira prilikom rušenja, jer ne želi naš predsednik da narušava odnose sa Bošnjacima. Dakle, to kaže
to kaže, mislim, ministar Dačić. Hoću da kažem da već izgovaraju da jasno da postoje građani prvog i drugog reda i tu se više ne krije. E sad, dolazimo do pitanja, izvolite. Ja sam očekivao da ću dobiti jaču zaušku za ovo pominjanje prethodnih vlasti od 2000. Dakako, pa ne mogu isto organizatorsku. Ne, nije, šalim se. Hoću reći, ja to podrazumevam, možda treba naglasiti, osnovna taktika koju koristi veliki vođa i njegovi saborci je ta da blati prethodne vlasti od 2000. Svi su problemi sa bi nastali od 2000. Pritom normalno zaboravili, ne pokušavaju da sakriju da su oni bili temeljni osnovnac Miloševića, ratova i svega onoga, te prema tome problem je ovde što vlasti koje su došle u ime demokratije nisu uspele da to demontiraju, nisu uspele da ništa bitno promene i mi imamo sada samo obnovu Miloševićeve građevine sa malo izmenjenom fasadom, ulepšanom, ofarbanom, ali i suštinski se tu nema nikakve razlike. I odakle smo ponovo svedoci osionosti, javne osionosti, jer ovo čemu vi govorite, ovi primeri jasno pokazuju da oni sebe doživljavaju, da nemaju pogotovo veliki predsednik komisije, a doktorskih i ostali veliki vođa, on se ne libio svemu i svačemu, dnevno donosi sudove, udara za uške levo i desno i ne prezna ni od čega, da ne govorimo o tome da grdi građane i ako, ja sam mislio možda će biti prilike kasnije, ali nije loše da se time pozabavimo, da se pitamo da li ste ove promene o kojima sam govorio u sektoru bezbednosti, podjarmljivanje državnih aparata, sile i privođenje partijskih i ličnim potrebama mogu perspektivno da rezultiraju njihovom zloupotrebom protiv građana. Ne zaboravimo da je Milošević 99. i 2005. oktobra hteo da pošalje i naredio upotrebu vojske, policije i svih ostalih. Ja nisam siguran da nedostaju izgledi za to, odnosno da pače, mislim, ne bih da plašim, ne bih da učestvujem u strašenju, ali sve ovo što se događa negde u podtekstu ili u dubokoj pozadini krije i tu jasnu nameru, budući da sam ja jedini, najbolji i sve ostalo, ko sme i ko, to moramo braniti tu, normalno je poistovećeno, ja sam Srbija, Srbija sam ja, tako da onda... Izvolite. Dakle, ovakve izjave koje smo čuli juče od ministarke i inače od ministra policije koji ulazi i daje izjave koje bi mogao da da tužilac, ali nikako ministar policije ili bilo koji drugi državni zvaničnik, su posledica još jedne stvari o kojoj mi danas inače pričamo, o tom razrušavanju institucija, a ovo je nepoštovanje temeljnog ustavnog načela na kome je zasnovana država Srbija, a to je načelo podele vlasti. Mi sada sve otvorenije imamo istupe državnih zvaničnika u kojima oni kažu izađite na izbore, pa kad na njima pobedite, onda nama pričajte šta da radimo. Dakle, oni smatraju da pobedom na izborima su stekli pravo da uređuju i kontrolišu sve državne vlasti, time brišu to načelo podele vlasti i vraćaju nas na sistem jedinstva vlasti. To sam samo htela da uočim. Naravno, pošto gospodin Hašić kada je rekao, dakle, i kada je pomenuo termin oholosti, meni se čini da deo tih izjava jesu deo gluposti vrlo često i neznanja, jer to je epohalno koliko mnogi od tih ljudi ništa ne znaju, oholosti, ali i demonstriranje sile. Ne znam koliko je tačno da kada je bio pokolj na Tiananmenu, da je Centralni komitet Komunističke partije Kine izdao saopštenje u kome kaže bilo je potrebno da oslobodimo Tiananmen zato da dođu seljaci iz neke pokrajine da ne znam šta radi, prodaju paradajz ili tako nešto. Naravno da su svi znali da to nije u pitanju, ali time se demonstrira da mogu da kažem šta god hoću i mogu da uradim šta god hoću i to je u stvari utrivanje straha. Sad, gospodine Šabiću, jedna od stvari, samo da se vratim na ovaj MUP, jedna od stvari koju je policija ostavila bi ja nju, a neće na mene na miru, odnosno na nas, jeste da je, čak koliko sam ja videla, formirana služba za bezbednost i zaštitu podataka. A mi nemamo, verovatno, od tada kada je to formirano pre dve godine, koliko
više nego ikada imamo curenje informacija i zloupotrebu informacija koje očigledno dolaze i sa te strane. E sad, vi ste, vaša uloga je bila da u ime javnosti štitite dva zakona, odnosno oblasti, zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i o tajnosti podataka. Te stvari, odnosno ti zakoni, treba da se menjaju. Zbog čega mislite da postoji tako grčeviti otpor da se to promeni, i ako se bude menjalo po onome što je rečeno, to će biti zaista tako da pričati, na primjer, o istraživačkom novinarstvu u Srbiji će biti potpuno smešno, jer to će biti praktično nemoguće da se radi. Da ne govorimo o tome da nećemo moći da saznamo ni ovo malo stvari koje smo mogli da saznamo, zahvaljujući pre svega radu vaše institucije. Pa da se pridružim, jeli, predstavnicima, u stvari Dragani, ona reče, generalno živimo jedno teško vreme, ne samo mi ovde u Srbiji, nego u svetu, i dakle, poplava je, dakle, tih koncepata za koje smo prilično naivno verovali da su prevaziđeni od autoritarizma do protekcionizma, šovinizma, čega god hoćete. I to našu situaciju čini dodatno komplikovan. Dakle, uz sve te trendove koji su vidljivi u svetu i naše probleme, onda izgledaju daleko, daleko složeniji. Ono što bih za početak htio da kažem, dakle, ostavići po strani sve ove moguće politikološke, sociološke pristupe, čak i konvencionalno prihvaćene, poput zarobljene države i tako dalje, ono što je kod nas evidentno, dakle, što je evidentno, to je sve veći raskorak između normativnog i stvarnog. Dakle, kod nas vrlo često čujete kako mi možemo imamo dobre zakone, ali samo problem što se oni ne primenjuju. To je, po ovom dubokom shvatanju, ja sam inače pravnik pozitivista, to je farsična izjava. Nema dobrih zakona koji se ne primenjuju. Zakoni koji se ne primenjuju uopšte nisu zakoni. Onda imate sledeću floskulu, da, jesu dobri, ali nema političke volje da se primenjuju. To isto je eufemizam, bezobrazni eufemizam. Što će tu politička volja? Politička volja je relevantna kad se zakon donosi. Donećemo zakon ili nećemo doneti zakon. Donećemo ovakav zakon ili ćemo doneti ovakav zakon. I tu je politička volja relevantna i legitimna. Kad donesemo zakon, nema tu nikakvog prostora za političku volju. Zakon je nešto što se mora primenjivati, bar u uređenom civilizovanom društvu. Dakle, ta priča nema političke volje, zapravo ima volje da se ne poštuje zakon. Da se ne poštuje zakon, da se ne poštuje Ustav Srbije. A zato bi moralo da se odgovara. To uopšte nije sporno, to čak i piše u našim zakonima. Predviđene su konsekvence za to, ali ta odgovornost, naročito kad pričamo o odgovornosti elite, ja bar sticam okolnosti štitim dva zakona, gde najčešće u zakonu o slobodnom pristupu samo elita možda ga krši, a i u zaštiti podataka uglavnom. Elita, dakle, ta odgovornost po pravilu izostaje. Na najrazličitije, ne bi verovali, neću da trošim vaše vreme, kako živopisne načine, dakle, izostaje ta odgovornost. Od, po pravilu, najčešće nastupanja zastarelosti, evo i jutro sam dobio jedno obaveštenje, da me tužilac obaveštava da je moja krivična prijava, by the way, podneta predno 8 godina, umeđu vremena zastarela. Znam i ja, naravno, morala je jednom da zastari. Ali čak i dok fenomenalni, dakle, ja sam imao presudu jednog srpskog suda, koji je, Bože moj, oslobodio jednog državnog funkcionera, dakle jednog službenika, plaćeno lice, rukovodioca jedne državne službe, koji je javno objavio jednu zbirku podataka o ličnosti koju nije smeo da objavi, sud ga je oslobodio, znate zbog čega? Zato što je bio u pravnoj zabludi. Čovek koji je državni funkcioner, čiji je posao da primenjuje pravo, eto, Bože moj, nije znao pravo, pa je mislio da treba da radi nešto drugačije. To je bez presedana. To je bukvalno karikatura. I sad, vidite, to sam htio da kažem. Dakle, prvi naš problem je, mi bi morali da imamo, taj odgovor jasan, on je nesporan, tu nema pitanja. Glupo je da se postavlja. Dakle, šta smo mi? Ko smo mi? Mi smo jedan pristojan, mali, evropski narod, već podosta organizovano nekakvu državu, već par stotina godina. Države funkcionišu po unapred poznatim pravilima koje su upisali u svoj zakon. Ako pravila ne valjaju, države i menjaju. Ali dok i ne promene, poštuju ona stara. Samo tako, ne po volji ovog ili onog podlica. Ako krenemo tim putem, dakle, to je put bez povratka. Ja uporno govorim svima, nagledao sam se ti priče, znate, ta vrlo često volim u ovakvim prilikama da se setim i primjera jednog krajnje neozbiljnog iz omladinske literature, jednog primjera u tome kako neki čovjek koji je tamo obučavao neke urađenike, neke pripadnike divljog plemena u srcu Afrike, hrišćanskoj nauci, pa kada je rešio da vidi, da evaluira proces edukacije, počne da ispituje, pa onda pita šta je to, šta je to loše delo? Pa oni kažu loše delo je kad nam neko ukrade kravu. A kaže odlično. A šta je dobro delo? Kaže dobro delo je kad mi nekom ukrademo kravu. Kod nas to tako funkcioniše. I to je nedopustivo. To je nedopustivo. Dakle, priča
bi morala, dakle, da se vrati na taj nivo. Ta opasna je zabluda živjeti u uverenju ja sam moćan i meni odgovara mogućnost da ne poštujem zakon. To je opasna zabluda i to je put bez povratka. To je sasvim sigurno. Jednog dana se svako u to uveri. Dakle, ono oko što bi morali učiniti neupitnim, to je zakoni se moraju poštovati. Ko dođe na vlast, dobije legitimitet da i menja. Može menjati društveni odnos, može doneti sasvim drugi zakon i to je nesporno. Ali samo to, ne može da ih krši. Ta priča koju je Dragana spomenula jeste, pobedite vi na izborima, pa radite šta god hoćete. Pa ne pobeđuje se na izborima da bi se radilo šta god hoće. Na izborima se pobeđuje da bi se primenjivali zakon. Ili kreirali novi, bolje. No, da se ja vratim na ovaj problem. Dakle, to su dve potpuno različite stvari. Jedna je zakon o slobodnom pristupu informacijama. To je verovatno sigurno jedini, da sve po svojoj prilici će trajno ostati jedini zakon koji je bilo kada u nekoj međunarodnoj kompeticiji proglašen za najbolji na svetu. To Srbija nije imala. I sama ideja da ga menjamo je već, naravno, kontroverza. Sad zamislite, mi u Srbiji nemamo nikakav preči normativni zadatak, nego da menjamo jedan zakon koji je neko, ne mi, jer to bi mi mogli biti subjektivni, nego neko međunarodna ekipa eksperta proglasila za najbolji, pa je čak bio par godina najbolji, danas više nije najbolji, ali je u samom vrhu drugi ili treći, eto, hoćemo da ga menjamo. Istini za volju, dakle, postoje razlozi da ga menjamo. Postoje neki dobri razlozi, ne, pojavile su međuvremenu neke stvari koje zakonodavac nije anticipirao, nije ni mogao. Ušle su u srpski pravni poredak nekakve uslovno rečeno institucije, kakve nismo imali. Dobili smo recimo situaciju da fizička lica imaju javna ovlašćenja. To nije bilo u tradiciji srpskog javnog poredka, ali sad imamo notare, imamo izveštaje i zaista se s razlogom otvara pravo javnosti, pitanje prava javnosti da pristupa i tim podacima i tako da je i tako. No, na stranu to. Krenulo se dakle s tom idejom koja je avinicija mogla biti legitimna, a završilo tako što se pojavio jedan predlog čija podloga je prvo bila jedna poručena nekakva analiza primjene zakona o slobodnom pristupu informacijama. Inače, to je kao nekakav zadatak iz akcionog plana koji zapravo uopšte nije to, koji nikakve veze nije imao s tom analizom. Ona je plaćena, naručena i u njoj je onako urnisan ovaj povjerenik. Dakle, on, to je jedna institucija koja funkcioniše nezakonito, arbitrarno i tako dalje i tako dalje. Ona je i analiza i metodološki i sadržinski i konceptualno potpuno neprihvatljiva. Dakle, pišete analizu o radu neke institucije, makar vam to nije zadatak, ali u redu, vi ste se odlučili da pišete. Tu instituciju ne konsultujete uopšte. Ne konsultujete Upravni sud koji vrši sudsku kontrolu nad tom institucijom uopšte i ne konsultujete Ministarstvo za državnu upravu koje makar formalno vrši nadzor nad primjenom. Nego sednete pa napišete analizu. Valjda s pomoć kristalne kugle ili ne znam šta. I u analizi izađete posle toga sa niz predloga koji su bukvalno trapantni. Te predlažete na primjer pravo tužbe prvostepenog organa protiv drugostepenog. To je nonsens, to je zato da morate oboriti studenta na prvoj godini prava. To uđe u predlog zakona. To je negacija upravnog prava, potpuna besmislica. I tako dalje i tako dalje. I što je najvažnije, naravno, sem te mogućnosti, jeli, tužbe protiv povjerenika koja bi de facto sela to pravo na nešto što bi trebalo, ali čije bi ostvarivanje trebalo u najboljim slučaju godinama, usudite se da uvedete još jednu odredbu, dakle, koja zapravo iz prava javnosti da pristup informacijama izuzima jedan segment koji je tradicionalno najinteresantniji. Dakle, to je onaj segment gdje su ogromne raspolaganja državnim imovinom i novca. Dakle, državna društva kapitala više ne bi smela biti predmet interesovanja po zakonu o slobodnom pristupu. To stavljati u kontekst naših snažnih opredelenja za transparentnost, borbu protiv korupcije i tako dalje, gotovo tragikomično. A što se tiče ovog drugog puta, dakle, zakon o zaštiti podataka o ličnosti, to je priča još doslovno karikaturalna. Dakle, naša vlada je formirala, ako se dobro ne sjećam, krajem 2012. ili početkom 2013. radnu grupu sa zadatkom da napišu novi zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Mi se polakaćemo u drugu polovinu 2018. sem dva katastrofalno loša teksta koja je radna grupa pripremila i koja sam sticam okolnosti stvarno morao kritikovati potpuno i ne samo ja, nego svako ko u ovoj oblasti nešto zna, nismo dobili ništa. Ja vas podsjećam, dakle, i malo pre pomenuta ministarka pravde negdje potkraj prošle godine najavila da ćemo mi GDPR dočekati sa potpuno usaglašenim sistemom normativne, mislim što je stvarno, kako bih rekao, naučna fantastika, ni daleko. Nemačka ministarska pravde, to se ne bi usudila da izjavi, a kamoli neko drugi. Znate, evropske zemlje su imale po dve godine vacatio legisa za primjenu već pripremljeni zakon, a mi ćemo to časkom napišemo i odmah počnemo primjenjati. Jednom reću, jedan pristup koji je potpuno neprihvatljiv. Nažalost, s katastrofalnim posljedicama po prava građana. U stvari, strašna je priča,
svi znamo društvo u kome živimo, dakle, tako je kako je decenijima bilo kolektivističko, da je ta predstava o tim individualnim ličnim vrednostima, o privatnosti, o zaštiti podataka o ličnosti na relativno niskom nivou. Lako je manipulisati ljudima. Ja sam nedavno bio u prilici, dakle, da se osvedočim, inače, po mom shvatanju, krajnje neodgovoran pristup važnim društvenim temama od strane našeg javnog servisa. Ali, dakle, pazite, vi ste imali, pojavljuje se nekakva famozna aplikacija, zakaži pregled kod doktora ili već kako da je u snažnu podršku ministarstva i slično. Sad imate potpuno nesvaljivu situaciju. Dakle, reč je o primjeni nekakve nove tehnologije, reč je o obradi podataka o ličnosti, imate obavezu ministarstva da pre toga konsultuje ministarstva ili već bilo koga ko se upušta u takav projekat, da konsultuje povjerenik. Nije traženo nikako mišljenje. Da jeste, doveli bi kao što uvijek dobio korektno, stručno, fundirano obrazloženje. Kreće ta priča i moji ljudi me odmah upozore da je to više nego riskantno. Da sad ne zamaram, priča je, ima tu i ljudi koji bi to, koji to već znaju, a uzelo bi mi previše vremena da vam objašnjam tehnički detalj. Dakle, priča koja praktično širom otvara vrata, naročito sa tim podacima o ličnosti kompletnog zdravstva Srbije. Ja nemam, naravno, drugu soluciju nego da dam saopštenje gdje kažem građanima da pažljivo pristupaju toj aplikaciji, imajući da ukažem na nekoliko pravnih stvari, a kažem da ću proverom ustanoviti i neke druge. Te sitne pravne stvari bile su, dakle, da je firma koja je navedena kao neko koji je glavni operator u tom programu, da se pojavljuje po dva imena. To dušte samo je slova razlike, ali prekrupna greška za jedno ministarstvo, mislim, opasna i na pismenom u petom razredu osnovne škole, plus i dve različite adrese. Te je navodno iste firme. I sem toga, u politici privatnosti koja je istaknuta, vidljive, jasne ambicije da se vrši obrada podataka, koja je u totalnoj suprotnosti s onim što je trenutno u Evropi dozvoljeno, ali u totalnoj suprotnosti što je čak i kod nas dozvoljeno. Dokle da se vrši ozbiljna obrada podataka, svih podataka koje na taj način otvarate, u stvari koje nemaju nikakve veze sa zakazivanjem pregleda kod doktora. I sad da ne ulazimo u priču, dakle, kako je ministar odlučio da izabere neku firmu za koju nikad niko nije čuo, sa tim adresama za koje niko ne zna koje su prave, po kojim kriterijima, u kom postupku. Ali reakcija je, dakle, vidite, reakcija je žestok napad na povjerenika i to je misija, dakle, ministar gostuje u dnevniku, povjerenik naravno ne gostuje bar s ministrom, pa da se tamo posleđamo ljudi, ali da se objasni. Ne, samo ministar. Tu ministar se obraća voditelju RTS-a, da. Ja ništa ne razumem Čavića, ni vi ga ne razumete. Spikerka naravno klima glavom, ni ona ništa ne razume i to je krunski dokaz da je sve u redu. Ali, dragi moji, mi sad imamo priču da ja, dakle, zahtev za izjašnjenje firmi u Niš povjerenikom ode i vrati se, kaže, firma je umeđu vremenu promenila adresu. Mi smo ga poslali na analizu APR. Rešenje o zabrani ode na drugu adresu, ali na drugoj adresi nema nikog. Pošta ne može da ga uruči. Ostavlja obaveštenje i obaveštenje se vraća kao nepoznato. Politika privatnosti, koja je bukvalno šokantna, umeđu vremenu je nestala sa interneta. Sad nemamo nikakvu politiku privatnosti, što je samo po sebi dovoljno da zabranite bilo kakvu obradu u bilo kojoj uređenoj zemlji. Ali nemamo više ni adresu prema toj firmi, sad imamo adresu prema ministarstvu. Ne znam šta je ministarstvo s tim, pogotovo što je ministarstvo samo svojevremeno, valjda bežeći od odgovornosti, sistem zdravstva, taj famozni ISIS, integrisani informacijni sistem zdravstva, bukvalno uvalilo institutu Batut. I sad vidite, na dva zahteva za izjašnjenje, normalan po zakonu postavljen zahtev, ćute i institut i ministarstvo. I na urgenciju čuti. I sad će, naravno, kad povjerenik podnese zahteve za prekršajnu odgovornost, to biti bavljenje politikom, je li tako? A uz to ishod će verovatno biti ovaj koji sam malo pre spomenuo, dakle, zastarelost. Dakle, šta hoću da vam kažem? Priča na sektoru slobode pristupa informacijama, ja to stalno govorim, to je jedna vrlo zanimljiva bitka koja traje vrlo dugo i koje je naša javnost, koristeći eto i povjerenika i slično, uradila mnogo. Mi smo tu napravili ozbiljan pomak. Ova konvulzija, taj pokušaj da se točak vrati nazad, to upravo potvrđuje. Svako ko zna situaciju od pre 10 godina zna da je stanje u Srbiji u oblasti pristupa informacijama kvalitativno unapređeno. Pa mi smo Druga uspeli stvari. U reformi pravosuđa. Upravo to, pa prva stvar je krenula taj zakon. Tako smo otvorili priču. Prva kritika pravosuđa onog režima, ne ovog, bila je potpuna netransparentnost. I rekli smo, ne može država da radi tako važan posao, a da ga krije od očiju javnosti. I to je tako, ponavljam, vidjet ćemo kako će ta priča da se završi, otpor je bio, kao što vi rekoste,
žestoki novinarski civilnog sektora, ima da mediji iz razloga koji su, jeli, verovatno objašnjivi ili pod navacima logični, baš i nisu podržali snažno. Novinari jesu, sva su novinarska udruženja stavila ozbiljne rezerve, sve istraživačke ekipe govore ovo što ste vi govorili, to bi bilo kastriranje zakona. I ne znam, u celom tom kontekstu i u situaciji, dakle, da ste primetili, verovatno, poslednji izveštaj, mislim, Evropske komisije prvi put pravi inverziju. Nije više stabilizacija odnosa sa Kosovom na prvom mjestu. Pravna država je na prvom mjestu, a Kosovo je na drugom. To je jedna poruka koju bi morali ozbiljno shvatiti. I uz to, da ponavljam, mi isto tako treba krajnje ozbiljno da se odredimo prema tome. Dakle, to što treba da se radi, to je nešto što mi radimo sebe radi, što treba nama da učini život kvalitetnim i boljim. Ta priča da će doći nekakav dopis Venecijanske komisije na koju ja moram da klimnem glavom i da kažem, razumem ko da sam regrut, to je zaista postalo odjezno. Ja podsjećam ponovo, sad nije digresija, vraćam se na Draganinu temu. Dakle, mi smo u reformu, u priču o ustavnim amandmanima, ušli s idejom da jačamo nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva. To je bio zadatak. Ja vas podsjećam, niko se toga više ne sjeća. Dakle, može mene bilo ko na svetu, od Venecijanske komisije pa do meni dragi ljudi, da uverava da ću povećati nezavisnost pravosuđa i samostalnost tužilaštva. Tako što ću smanjiti njihovu participaciju u savetima koji njima odlučuju, ja odbijam da to prihvatim. Neka je 100 puta Venecijanska komisija. Dakle, tužioci i sudije imali su većinu u DVT-u i Visokom savetu sudstva. Po predlogu amandmana više nemaju većinu. Tako jačamo nezavisnost i samostalnost. Da prestanemo s pričom o bilo čim drugim. Sistema naravno ima različiti koliko god hoćete, razumete, ali već tu smo bali na zadatku. Eto, to je, ova prilika, pa da i ja prekinem, raspričao sam se, ja lično mislim da je to što se dešava sa zakonom zaštite podataka o ličnosti, nešto što će nas vrlo, vrlo brzo direktno podsjetiti na ovu priču o amandmanima. Dakle, ja već znam kako mišljenje iz Evropske unije, čak verovatno stiglo, ajde da sad ne pričam, ali nije objavljeno, ali ono jednostavno ne može da bude dobro. Taj tekst je toliko loš da je to nevjerovatno. I sad, da još poslije, dakle, pazite, vi napišete on tekst. Pre tome niste mesecima radili ništa. Pre toga je povjerenik skupio veliku grupu nevladine organizacije, napravio model, sproveo javnu raspravu i stavio vam model na raspolaganje. Dobio podršku 18 nevladine organizacije koje se tim bave. I oni rekli, dajte, koristite taj model kao osnovu, uđite s njim u javnu raspravu, ajde, napravimo nešto. Znate šta se s tim desilo? Ja sam čuo razgovor s premijerkom povodom jedne potpuno druge teme na jednom sastanku koji je bio provociran jednim drugim ekscesom. Dakle, ja sam čuo da ona to nikada nije dobila. Sad zamislite ozbiljnu državu u kojoj vi pošaljate, vi ste državni funkcioneri, državni organ, pošaljate jedan pozamašan komplet papira premijerke, lično naslavite, udarite i to nestane. To se izgubi. Ako je nestalo. Ali ja govorim, čak i ako je nestalo, dosta je uvredljivo po način poslovanja čak i za zemljoradničku zadrugu, ali tako. Kako možda nestalo? Pa smo ponovili dostavljanje, pa sam dobio pismo premijerke, dakle, da su se konsultovali, da zaključuju da je to vrlo koristan doprinos, da će ta rješenja biti korisno i da su ta rješenja prosleđena onoj istoj radnoj grupi koja 5 godina nije uradila. Pa se pojavio tekst koji, naravno, sa modelom povjerenika nema ništa. Ponavljam, to je jedno ozbiljno poigravanje sa pravima građana ove zemlje i bojim se, znate, i sa ekonomskim interesima. Ima tu jedan fenomen, znate, možemo mi da sedimo u svojoj čaori ovako, mi kao fizička lica, da živimo ovde kako živimo i tako dalje, pa da kažemo, znate, to što se u Evropi trenutno u vezi zaštite podataka o ličnosti dešava, nas i ne zanima. Formalno zaista. Dakle, GDPR je evropski propis, opšta uredba evropski propis, Srbija nije član Evropske unije, mi nemamo nikakvu neposrednu obavezu, sem obaveze da se usklađujemo i za to imamo vreme. Dakle, neće državni organi primjenjivati evropsku uredbu, neće primjenjivati ni povjerenik, Ustav ni to ne nalaže, to nisu opšte prihvaćene pravila, međunarodna prava i tako dalje. Ali kogod nos promoli, pričamo o našim ekonomskim subjektima koji rade na evropskom tržištu, to je zapravo kvalitetniji deo naše ekonomije. Kogod pretenduje da radi s tom Evropom, da obrađuje podatke o ličnosti građana Evropske unije, u trgovini, u marketingu, u uslugama, u čim god hoćete, on dolazi pod uticaj uredbe, jer je Evropa to proklamovala. A te kazne koje se tamo izriču su iz naše perspektive zastrašujuće. Ta, dakle, varijanta da kod nas prekršajni postupak protiv direktorke psihijatrijske bolnice i ministra zdravlja u jednom slučaju zastari, a u drugom sud izrekne opomenu zbog toga što se psihijatrijski dosije političkog oponenta pojavio u talk show emisiji, tamo košta 100.000 evra i verovatno zatvaranje medicinske ustanove. Tako da ponavljam, jako malo se radi na tom planu i ja svaku priliku to koristim da na te rizike ukažem. Nažalost, čini se
Nekada, znate, pomislim da je problem personalni, da je opterećen mojom ličnošću. Nekad pomislim da će biti jako dobro što mi mandat ističe, verovatno sam naivan. Možda će odnos prema predlozima koji su krajnje dobronamerni izgledati zlato drugačije. Pa, to je po definiciji nemoguće. Ako pogledamo šta se dešavalo sa primjedbama koje su imali Društvo sudija Srbije ili Udruženje tužilaca, dakle, te isti predlozi, odnosno primjedbe, razapinjeni su ljudi na krst, a kada to dođe do Venecijanske komisije, nešto od toga, oni su srećniji. Prema tome, postoji taj, kako da kažem, poltronski odnos prema međunarodnim institucijama i postoji ta apsolutno zajednički imenitelj svih nosilaca vlasti da na kamenu neće ostati ovde nezavisnih državnih institucija. Prema tome, to je kao, jasno kao dan u ovom slučaju, bilo kom drugom slučaju, praktično. Nisam se toga o čemu se radi. Ja ponovo kažem, dakle, nemate vi ni jednu zemlju na svetu sa Bog zna kakvom demokratskom pravnom tradicijom u kojoj vi nemate raskorak između normativnog stvarnog. Uvek u organizovanom ljudskom društvu postoje likovi ili grupe koje pretenduju na to da oni sebi mogu malo prostora da obezbedi. Dakle, nije to sporno. Kada je samo kad taj raskorak poprimi dimenzije koje jednostavno više ne mogu da se rade. Kod nas to ponekad poprima, kako bih rekao, formu karikature. Ja ću vam evo navesti još jedan predlog. To je zaista neverovatno. Imali smo situaciju, dakle, sad vam govorim o odnosu izgradnje nezavisne institucije. Dakle, sticamo okolnosti zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije, jednog člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije, naš parlament bira na zajednički predlog poverenika i ombudsmana. Tako piše u zakonu. I ima tome više od 3 godine, stigle pismo predsjednice Skupštine, koja je i aktualna predsjednica Skupštine, u kojoj moli da predložimo i mi smo relativno brzo to uradili. Za mesec dana, što je jako brzo, znate, pričalo se s nekoliko ljudi, neki ljudi nisu spremni da je private, neki i tako dalje, mi smo poslali formalan predlog u Skupštinu. I 2 godine je taj predlog razvlačen potpuno neodgovorno na odboru za pravosuđe i nije se pojavio na dnevnom redu Skupštine. 2 godine. Onda je istekao mandat bivšem ombudsmanu i izabrane novi ombudsman. I odbor za pravosuđe odjednom, na prečac, na jednoj sednici posle 2 godine, jednoglasno donio zaključak da podržava predlog i da će ga uputiti Skupštini na glasanje. Bio sam prijatno iznenađen. 3 nedelje kasnije, isti taj odbor, opet jednoglasno donio zaključak da povlači taj svoj stav i da vraća, da povlači i predlog. Ja sam zvao predsjednika odbora, rekao, mislim, kako dolazite na tu ideju, otkud vi možete povučiti tuđi predlog. On sam se, vi dajte negativno mišljenje Skupštine, Skupština odbije predlog, sve to može, nikad u životu nisam čuo, predugo sam već pravnik, da neko može da povuče ovaj tuđi predlog. Ne! I nešto. Ja naravno nisam teo da podržavam pravnu besmislicu, oni su tražili da se podnese nekakav novi predlog, ja sam rekao, ne, da mi napad, neka Skupština odbije stari, pa tako da. Pojavio se potom novi ombudsman i zvao me u 2 navrata i rekao da bi trebali da povučemo taj predlog. Ja sam rekao, vidi, ja iz principijalnih razloga neću. Ali ti možeš, ti si sad ombudsman, ti povuci, to više nije legitiman predlog, čim nema našeg zajedničkog odbora, ti povuci, pa ćemo razgovarati. 2 puta smo se čuli telefonom, 2 puta je razgovor izgledao pukvalno ovakav, to potpuno odgovorno govorim, niko konkretno nije spominjan. I onda jednog dana zove me predsjednik odbora za pravosuđe, sutra je sednica odbora, razmatraju se oba predloga. Rekao, Petroviću, ništa ja tebe ne razumem kako biš dva predloga. Pa rekao, daj, ne, mislio sam da je neozbiljno, ti objašnjam. Dakle, ti meni sad javljaš, vidio sam juče, mi je stigao dopis za sutradan, da je ombudsman odustao od predloga, ok, ne vidim da je obavezan čak i meni da objašnjava zašto, mada bi to bio red, dakle, to više nije predlog. A o kakvom drugom predlogu mi govoriš? Pa, kaže, stigao i drugi predlog zbog vaše nemogućnosti da se dogovorite. Kažem, čekaj, mislim, o kojoj ti nemogućnosti govoriš, nikad mi nije spomenuo nikakvog kandidata, o kakvoj nemogućnosti govoriš. Ne možete vi da opstruirate izbor. Kažem, čoveče, ti ga opstruiraš 3 godine. Šta ja opstruiram? Poslao sam predlog mesec dana po zahtevu. Ne, sutra ide sednica na koju naravno nisam otišao. Ne učestvujem na skandalima. Ide sednica odbora i odbor daje podršku. Ne, prvo odbor zaključuje da stavlja van snage onaj svoj nebulozni zaključak koji mi je vratio predlog. Dakle, pa ponovo daje predlog podršku, ali daje podršku i drugom predlogu. Pa su sad to 2 predloga i to šeljaju Skupštinu i napišem pismo predsjednici Skupštine, kažem da je to lakrdija u kojoj ne želim da učestvujem, da je obaveštavam, dakle da nijedan od predloga nije legitiman, prvi jer više nije zajednički, drugi jer nikad nije bio zajednički, da je molim da o tome upozori Skupštinu, nije naravno upozorila Skupštinu i izdobili smo nalog člana Agencije za borbu protiv korupcije. I sad ja kažem potpuno efektno, naravno nikakva lična sujeta, niti sam imao ideju da je bilo
Vi na taj način poljuljate ozbiljno autoritet tri institucije. Bez ikakvog razloga. Skupština je bez problema mogla da glasa i da odbije predlog poverenika i ombudsmana ranije. Dakle, bez ikakvog razloga. Ali nisam zato sve ovo ispričao. Nego zašto vam kažem poprima razmere karikature. I onda čujete i objašnjenje. Pa kaže, jeste, piše u zakonu na zajednički predlog, na zajedničkim dogovorom, ali ne piše da mora. Zavisite, ne piše da mora. To vam tumače bivši sudija Vrhovnog suda, ombudsman i predsednik odbora za pravosuđe. I sad da vam dam jednu dobru ideju, pogledao sam prema što sam pošao ovde. U članu 35 stav 1 zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima piše da se vozilo vozi desnom stranom, ali ne piše da mora. To recite policiji. Hvala, gospodine Šabiću. Tamara, izvini, ti si na kraju, mi smo novinari, mi moramo na kraju. Je rekao da je on ministar inovacija, a da u poslednje vreme se javio lažne vesti, te stoga se on bavi lažnim vestima i predložio je predsedniku Vučiću kome drugom da se bori protiv toga, a zna se to su, koje su to jedinice koje se bore protiv ovih koji distribuiraju lažne vesti i naravno oni su kao povod iskoristili ono priču koja se pojavila na društvenim mrežama o zatvorenoj vodi u Beogradu. Međutim, evo, samo možda naši kolege nisu videli ovde da je CRTA predstavila svoje jedno istraživanje u regionu gde su zaključili da je jedna trećina vesti koje se odnose na Evropsku uniju, Rusiju i Sjedinjene Američke Države, da uopšte nije naveden izvor. To je zajednički imenitelj, naravno, mnogih i tabloida koji kada hoće da plasiraju dezinformacije i tako da jednostavno nema izvora. Međutim, kao da je, videla sam i slušala sam ministarku, ona je predsednica vlade, da, Anu Brnabić, koja je jednom postala benevolentna i pravi se pod hitno, se pravi nova radna grupa za pravljenje medijske strategije i tako dalje. Formirano opet neko telo gde je opet Vučićeva savjetnica glavna Suzana Vasiljević i tako dalje. Prosto, kao da je pod pritiskom te, sad ne Venecijanske komisije, nego OEPS-a, da podhitno ponovo iskrećemo iz početka i svi su dobre volje i sve će da bude sada u redu. Kako tebi izgleda to zbrzavanje i gde to vodi, po tvojom mišljenju? To je zapravo sve na tragu onoga o čemu su svi moji prethodnici pisali. Ja u sebi ovde teze pravila i ti mi sad postavljaš pitanje u kome se sve to objedinjava. Dakle, Dragana je pomenula uticaj stranog faktora. Miroslav je rekao da nikada ne dolazi do reformi zapravo u oblastima o kojima su oni govorili i takođe je rekao da se stalno plasiraju nove teme. A gospodin Šabić je ponovio nešto što bi na nekom normalnom mestu bilo, kako bih rekla, nepotrebno ponavljati, da zakon mora da se poštuje. I zapravo sve te teze koje su tako bazične i koje nam deluju kao opšta mesta su zapravo jako bitne u kontekstu svega ovoga o čemu me pitaš. Famozna grupa za borbu protiv lažnih vesti je jedna od tih stalno novih tema. Dakle, mi u medijima u poslednjih nekoliko godina, ali u poslednjih godinu dana čini mi se posebno intenzivno, imamo bukvalno svakodnevno plasiranje medijskih tema, odnosno tema koje se tiču medija. Ta ideja o radnoj grupi za borbu protiv lažnih vesti u državi Srbiji je naročito bizarna, jer imam nekako utisak, a čini mi se da dobar deo nas to deli, da ova vlast zapravo živi, opstaje na lažnim vestima. I proizvodi ih. I proizvodi ih, ali ona zapravo izbore dobija na lažnim vestima. Ona živi na lažnim vestima. Svaki nastup državnih funkcionera je na neki način lažna vest, zato što predstavlja manipulaciju nekakvom statistikom, izostavljanje činjenica koje bi mogle da utiču na stav građana i građanki, i to sve spada u definiciju lažnih vesti. Dakle, ta i takva vlast
iz organa koji uopšte nije nadležan za priču o medijima. Ne treba nikakav ministar, ne znam već čega je on ministar, što bih rekla takozvani ministar, da se bavi medijima. Ako treba neko u ovoj državi da se bavi medijima, onda postoji i to neko takozvano ministarstvo kulture i informisanja i tamo neki takozvani ljudi koji bi time trebalo se bave. Ko je onda se on uopšte time bavio? Moguće da on u svojoj oblasti nema druge teme, izuzev nas. To je za mene potpuno neverovatno. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, ukoliko ova vlast želi da se bori protiv lažnih vesti, to se radi daleko jednostavnije i mnogo jeftinije nego što je formiranje radne grupe. Dakle, pozoveš pet tvojih urednika, pet urednika koji vode medije koje ti zapravo uređuješ. Jer prodržavni mediji u Srbiji ne uređuju ih ljudi koji se predstavljaju kao njihovi urednici, oni se uređuju u Pionirskom parku. Pozoveš u Pionirski park na kafu, tu nek sednu svi koji su nadležni, koji bi trebalo da se nađu i kažeš momci i devojke, nemojte više ovako. I sutradan mi imamo neumivene, mi i dalje imamo tabloide, i dalje imamo Pink takav kakav je, ali makar nemamo eto lažne vesti. Nemamo ono što imamo u slučaju jednog tabloida da u roku od godinu dana ima skoro 400 lažnih vesti na naslovnoj strani. Prema tome, ta borba, ukoliko se želi ući u nju, se radi daleko jednostavnije. U dva poteza završiš čitavu stvar. Ali mi se već danima, kad je Antoni to možda pre 10 dana lansirao tu priču, kompletna medijska zajednica se time bavi. Evo i ja prva dajem izjave, pričam i ponekad samoj sebi izgledam ko budala. Samo čekam da mi izrastu magareće uši. O čemu govorimo mi uopšte? Mi govorimo o temi koja ne postoji, koja je bizarna, koja je besmislena. Ona je užasno opasna istovremeno, ali ja stvarno verujem da oni da ništa te radne grupe neće biti, nego se to plasira kao nekakva tema. Ako im upali, ako vide da mogu uz nečiju pomoć to da naprave, oni će napraviti radnu grupu i ta će radna grupa funkcionisati kao neka vrsta inkvizicije za one još retke, ali postojeće glasove slobodne. Za one retke, ali još uvek nekim čudom postojeće nezavisne medije. To, oni će biti žrtve. I ja ne isključujem čak ni taj scenario, ali zaista u ovom trenutku tu priču i dalje smatram plasmanom jedne nove teme. Ja ću vas samo podsjetiti da smo u januaru mesecu ili krajem decembra imali recimo jednu od takvih tema, vrlo zanimljivo, tiče se gospodina koga je gospodin Šabić pominjao, dakle zaštitnik građana koji valjda isto nema posla druga, nego lansira i to u Politici, u intervju Politike i to bude naslov na naslovnoj strani, kako je potrebno da se napravi novo novinarsko udruženje koje će, Bože moj, biti apolitično jer ova koja sada postoje, a okupljaju XY hiljada građana, pa kogod šta o njima mislio, dakle, da se prave nova udruženja, da se pravi neko meta udruženje. I mi smo opet danima o tome razgovarali. Mi smo danima debatovali o novom medijskom udruženju. Koga pravi? Zaštitnik građana treba da se bavi formiranjem novog medijskog udruženja. Pa mislim, ja stvarno, ja sam bukvalno, u tom trenutku sam ostala nema, iako prati, meni su mediji sektor. I svega sam se nagledala i nagledavam se na dnevnom nivou. Ali to je zaista bila jedna bizarija. U svakom slučaju, to su dva primjera tih stalno novih tema. Svakog dana mi imamo nešto novo, čime će medijska zajednica da se bavi. Umesto da se takva ponižena, umorna, o tome je gospođa Boljević govorila, mi smo umorni, mi smo isceđeni kao krpe. Dakle, umesto da se bavimo sopstvenim opstankom, mi sada treba da debatujemo o lažnim vestima, o novom novinarskom udruženju, o već ne znam čemu.
Pomenuta je priča o medijskoj strategiji. Ja bih tu priču dovela u kontekst onoga o čemu je gospodin Šabić govorio, zakon se mora poštovati. Godinu dana mi pričamo o medijskoj strategiji. Medijska strategija je predzakonski akt koji nama jeste potreban i vreme je prosto već istekao zapravo rok da se napravi nova medijska strategija, jer mi imamo jako mnogo rupa, prosto moramo i da unapređujemo neke segmente medijske scene, ali ja vas podsjećam i vraćam na to, zakon se mora poštovati. Mi u ovom trenutku imamo zakone koji su ocenjeni kao dobri, u Briselu su ocenjeni kao dobri. Mi imamo zakone koje kompletna medijska zajednica manje više ocenjuje kao dobre, ali mi imamo medijske zakone koje ne poštuju najvažnije medijske institucije u ovoj državi. I nekako moje lično mišljenje, čak i u trenutku dok sam bila članica radne grupe, jer sam bila u jednom trenutku članica te radne grupe prošle godine napravljene za izradu medijske strategije, čak i u tom trenutku sam isticala da je primarno bitno da se poštuje zakon koji mi već imamo. A recimo, samo ću vas podsjetiti, pošto su svi davali primere, evo daću i ja. Zakon o elektronskim medijima predviđa ravnopravnu zastupljenost učesnika na izborima u elektronskim medijima. Za taj zakon, za nadgledanje tog zakona, za implementaciju tog zakona, nadležno je regulatorno telo za elektronske medije, REM. Umesto da nadgleda to, REM prošle godine NUNS-u odbija da pošalje izveštaj, pretprošle u stvari godine, odbija da pošalje izveštaj o tome kako su izgledali zakoni, a sad na poslednjim izborima jasno i glasno kaže da ih neće pratiti. Dakle, ja sam nadležna za implementaciju zakona, to piše. Piše u Zakonu o elektronskim medijima dužnosti regulatora i onda piše da nadgleda implementaciju zakona. A zakon garantuje ravnopravnu zastupljenost učesnika na izborima. Dakle, ja sam nadležna za to i ja kažem, pa neću ja to da radim. Nemam softver. Kaže, nema softver. A godinu dana ranije u gostovanju na Radio Beogradu bili smo kolega Zoran Gavrilović iz Birodija, ja i gospodin koji je bio u tom trenutku načelnik službe za monitoring. On nama kaže, i to postoji na internetu, može link da se nađe, on kaže u maju 2016. godine, mi sada imamo jako dobar softver, unapređen, i ove godine ćemo izveštaj objaviti ranije nego inače. Te iste godine mi nismo dobili izveštaj uopšte. Posle toga REM nije pratio izbore. Dakle, mi u toj situaciji, kad regulatorno telo za elektronske medije, dakle, jedna baza slobodne medijske scene, koja bi trebala da nadgleda kako naš etar izgleda, odbija da poštuje zakon. Mi u tom trenutku i već godinu dana pričamo o medijskoj strategiji. Dakle, da, što se mene tiče, jeste medijska strategija, da, ali ajde da vidimo postoji li mogućnost da se poštuju zakoni koje već imamo, a koji se krše na dnevnom nivou. Vraćam se ponovo na ove svoje teze. U tom smislu i na ono što je gospodin Hadžić rekao, nikad do reforme ne dođe. Kako mi možemo da ulazimo u reformu ako mi ono što već imamo ne poštujemo? Mi moramo da vidimo da li postoji mehanizam kojim ćemo prinuditi ljude koji su za to plaćeni, jer REM je plaćen da poštuje zakon, da to rade, da rade svoj posao, a ne da slobodno i nekažnjeno tvrde da oni nisu uopšte zainteresovani da svoj posao rade. Što se tiče sad te priče o medijskoj strategiji, ja moram da kažem da u kontekstu svega ovoga što sam već rekla i to posmatram kao jednu od tih novih, stalno novih tema. Mi se već mesecima gložimo i međusobno, kao što ste videli, se svađamo kako toj čitavoj stvari da pristupimo. A čitava ta stvar je zapravo jedan jako lep orden na reveru gospodina velikog vođe, što je on već istakao nakon što je zvanično saopštena odluka da se formira radna strategija. On se sastao sa, čini mi se, gospodinom McAllisterom, dakle, istog tog dana ili sutradan, i on je to već istakao kao svoj veliki uspeh.
I on radi na tome. I zašto se sada neki nezavisni mediji i neka nezavisna udruženja bune kada evo pravi se radna grupa za medijsku strategiju? Sve se to pravi u kontekstu jednog pozorišta. Ono što je meni jako krivo jeste ta priča o stranom faktoru. Pomenula je gospođa Dragana Boljević. Dakle, u svih ovih nekoliko godina koliko mi vidimo jedno uništavanje medijske scene i medijske zajednice, mi smo svedoci da svi mogući ambasadori, svi mogući komesari, svi mogući izaslanici iz Brisela, Strasbura, Luksemburga i sa svih mogućih strana nas guraju u nešto što se naziva dijalog sa vlastima. Ja apsolutno pozdravljam tu ideju i treba da se priča sa vlastima. Ali ne može to biti baza našeg delovanja. Ne možemo mi pogaziti sve principe da bismo pričali sa vlastima. U tom kontekstu, ti si pomenula Suzanu Vasiljević, ja sam na medijskoj sceni manjina u tom smislu, tako da ja ću sad evo svoje manjinsko mišljenje da istaknem. Dakle, Suzana Vasiljević, medijska savjetnica predsjednika Srbije, je 23. aprila 2018. godine na sednici Nacionalnog konventa, verovatno ste i vi mnogi tome prisustvovali, saopštila nešto što mi do tada nismo znali, a to je da će biti formirana nova radna grupa za medijsku strategiju, odnosno da se od stare medijske strategije koja nije valjala, ali time tek neću da vas gnjavim, opraštamo da je predsjednik Vučić zapravo odlučio da idemo iz početka. Ja lično u samom startu imam problem sa tim. Jer ko je Suzana Vasiljević? Ko je veliki vođa da se bavi medijskom strategijom? Ja nisam pravnica, nisam ekspertkinja za ustav, ali sam ga čitala, kao i svi vi pretpostavljam, pa zbog potrebe ove priče baš studirala dužnosti i ovlašćenja, nadležnosti predsjednika Srbije. I nigde ne uspeh da nađem tačku koja kaže da je jedna od dužnosti, prava i obaveza predsjednika Srbije i njegovih medijskih savjetnika da se bave predzakonskim aktima medijskim. To je direktan, otvoren pritisak na medije. Ja ću samo sad, i završit ću time da ne gnjavim, već smo odužili mnogo, da kažem jednu stvar. Dakle, ja sam se od samog starta bunila protiv toga na neke svoje načine i ono što sam dobila kao reakciju, dakle, reakciju nekih svojih kolega, apsolutno razumem. Ja znam da smo mi, ponovit ću, mi smo u izumiranju. Dakle, ako se ovakva situacija nastavi, za godinu dana nećemo moći ovako da govorimo. Prosto nećemo moći, nema slobode govora. I ako se usudiš, već i sad plaćaš ogromnu cenu. To znaju svi koji su progovorili. Neće nas biti za godinu dana. I u tom smislu razumem želju da se priča. Ali, ne možemo da pričamo ako smo u startu pogazili ustav. Ako smo u startu prihvatili da za nas govori i da nas o merama predsjednika neustavnim obaveštava osoba koja bi da ima pravde na ovom svetu, jednog dana trebalo da odgovara zbog pritisaka koje je lično, i ovo izgovaram sa punom svešću o posljedicama ovog što govorim, koja je lično ugrožavala elementarnu slobodu medija. I sada ta osoba, dakle, egzekutor medija, dolazi da meni kao novinarki kaže, e, pravimo novu radnu grupu i sad ja treba da zažmurim na ustav, da zažmurim na sve, kažem, bravo, svaka čast. Ja sam nekim diplomatama ovde to rekla. Dakle, osim toga što sam o tome pisala, rekla sam, ono što me je porazilo jeste, i sad vam citiram doslovce, reći ću na engleskom pa ću prevesti, rekao mi ambasador jedne od vodećih evropskih država ovde u Srbiji, you can't disqualify the process. Dakle, ne možete da diskvalifikujete proces. Moje pitanje, a na tragu ovoga što je gospođa Boljević rekla, bilo je da li vi možete da zamislite situaciju u kojoj vaš predsjednik vama, no medijskoj zajednici, kaže pravi se nova radna grupa za medijsku strategiju i da vam to saopštava njegov medijski savjetnik. I on kaže ne. Rekao, mi smo završili svaku diskusiju i debatu. Da, mogu da diskvalifikujem proces kao građanka.
kao novinarka koja se to lično tiče i da diskvalifikovaću ga dogod mogu da govorim i da pišem. Jer to je gaženje ustava. Kažem, razumem kolege jer smo u izumiranju i mislim da je neophodno da se nešto radi, pa ajde, radimo nešto, ali prosto u startu, i na to moramo stalno da podsjećamo, u startu je pogažen ustav i izvršen je najbezočniji pritisak na medije. U jednom trenutku, jer gospođa je samu sebe kandidovala i za članstvo u radnoj grupi za medijsku strategiju, na svu sreću se to nije dogodilo. Nju je čak i premijerka imenovala, najavila je premijerka da će ona biti tu nešto, će biti posrednik. Kao ona zna sve urednike u gradu. Pa mislim, znamo da ih zna. Vrlo je dobro poznato da ih zna. I zna im telefone, i zna razne njihove lične podatke. Na svu sreću se od toga odustalo. Ali, dakle, imali smo u jednom trenutku situaciju u kojoj je bilo zamislivo da ta osoba sedi u radnoj grupi za medijsku strategiju. Pa ja bih voljela da se to desilo, da sam se pretvorila u mušicu da vidim kako bi te sednice izgledale. Ali na svu sreću, kažem da ne bude sad da ja širim lažne vesti, dakle, gospođa neće biti članica radne grupe za medijsku strategiju, ja to pozdravljam i sa ovog mesta. Hvala, Tamara. Samo jedno pitanje za kraj, za vaš četvoro, pošto smo odužili, samo kratko. Dakle, što će... Ako se ovaj trend nastavi, dakle, videli smo i kada je pitanje pravosuđe i kada je pitanje o zakoni koje vi štitite, kada je pitanje o sektoru bezbednosti, da su dva trenda. Jedno je da se smanjuju prava građana, građani su, mogu mnogo veći broj njih da budu nadgledani, da im se zloupotrebljavaju informacije i tako dalje, i sve više država štiti svoje ljude ili svoje institucije, da ne možete dođete do podataka najelementarnijih od javnih preduzeća koje troše najviše para i tako dalje. To znači, to su nekakva dva trenda koja postoje paralelno. Treći jeste to urušavanje institucija. Dakle, imam utisak da se neki od tih zakona donose da se ne bi ponovio Radoljub Šabić ili da se ne bi ponovio Saša Janković ili da se ne bi ponovili neki ljudi, vi. Znači, mi imamo ova vlast ima jednu osobinu koja nisu imale prethodne, to je taj u ogromnoj meri lični moment. Dakle, mi smo kao novinari trpili pritiske ranije, ali nikada se nije dešavalo da predsjednik pred kamerama proziva imenom i prezimenom ljudi. Dakle, generalno na bezbednost, ako ovaj trend loših i promjena zakona i trend da se ti elementarni zakoni koji postoje ne poštuju, nego da imamo para institucije, od para vojnih institucija, moram tako da kažem, do para milicijskih institucija, do para države u svakom pogledu, koje dobijaju sve veće ingerencije, kakve će biti posledice i po koju vrstu bezbednosti u ovoj zemlji? Na građane. Mi obično kažemo samo glava da ne padne. To su nas naučili ratovi. Ja bih se odmah svetljeno osvrnuo na to, kad ste rekli država štiti svoje ljude i tako. Ja se naravno s tim uopšte ne slažem. Ja sam država. Ja sam visoki državni funkcionar. I Dragana je država. Dakle, ja smatram da je država svako onaj, dakle svaki državni funkcionar, državni službenik koji insistira na doslednoj primjeni zakona i ustava zemlje. To je država. Onaj ko to ne radi, nije država. I tu je sad problem. To je prva stvar oko koje moramo da se složimo. A šta će biti? Ja sam ranije rekao, pa nismo mi naravno izmislili državu kao organizam mehanizam, ne postoji slučaj na već hiljadama godina. To je, dakle, priča o tome da imate sistem koji je organizovan, koji predviđa neka pravila igre koja važe kao opšta i koja su poznata unapred. To je priča koja zapravo sprečava socijalni antagonizam. Ako se toga odreknemo, to je, ja sam rekao, jedan ružan put koji sa sobom nosi različite rizike. Nosi sukob, ja se nadam, ne doslova, ne fizički, ali tu sreće, ne. Dakle, uopšte raspravljati o tome da li postoji bilo kakav drugi put, nego dosledno primenjivati pravila koja su uspostavljena je neprihvatljivo. Strašna je priča što mi zapravo o tome raspravljamo ili što se pravimo da tog problema ne. Sad kad sam pošao ovom sticam okolosti, prelistao sam novine na bazinu i vidio sam nekakav veliki tekst o divljoj gradnji.
Dakle, imamo, ja ne znam koliko veličanstveno dobri zakona o sprečavanju divlje gradnje smo doneli i u ovom trenutku ne znamo koliko imamo divlje objekata. Znamo pouzdano da je najmanje 1,5 milion, a u zemlji koja ima 7 miliona stanovnika. Kosta se čoveku digne glavi. Ali ne znamo koliko. Umeđu vremenu smo čak i za krivično delo proglasili divlju gradnju, pa se ništa nije desilo. Minut pre što sam izašao, kaže mi sekretarica, stigao je li poziv, očekuju da vi odredimo jeli, predstavnika, što inače ne radim, ali pomažem na svaki način, sprema se nov zakon o tajnosti podataka. Znate, pre 9 godina smo dobili taj zakon. Ja sam bio jedan od žestokih kritičara u vreme kad je donet. I rekao sam da je loš, da je sterilan, da ne neće da ništa, dobro se novi problema. I samo da skrenem pažnju, dve sam odredbe najžešće kritike. Jedna je bila, nadzor će vršiti Ministarstvo pravde na prijavu tog zakona. Bez ikakve resursa, bez ikakve pretpostavke da vrši nadzor. A druga je bila svi državni funkcioneri. I ticala se jednog užasno ružnog, kompleksnog nasleđa, koga smo balasta, koga smo trebali sreći. Svi državni funkcioneri, sve starešine organa, dužne su da u roku od 2 godine preispitaju tajnost klasifikovanih podataka. Dakle, to je ogromno koji žena da preispitaju, jer tu je, znate, ko zna šta sve. I tačka. Ja sam rekao, pa dobro ljudi, a šta ako to ne urade, stavite nešto. Stavite, ako u roku od 2 godine ne urade, nastupa ex lege deklasifikacija ili će snositi nekakvu odgovornost. I nisu uradili ništa. Znate koji su efekti? Naravno, nije deklasifikovan ni jedan jedini dokument od tih miliona. Jednom sam rekao, imamo i kao NATO pakt. A druga priča, je li neko od vas, evo ovdje neki svet ljubopitljiv, novinarski trag, ali neko od vas nekad video izveštaj o primjeni zakona o tajnosti podataka? Piše u zakonu da ga ministarstvo koje sprovodi nadzor svake godine podnosi Narodnoj skupštini. Jeste ga nekad videli? I sad ćemo pisati novi zakon. Pa vas ja pitam na osnovu čega ćemo pisati. Na osnovu čega? Šta ćemo da napišemo u taj novi? Eto, to je to. A moram samo da kažem da povodom toga, iako je stajao zahtev, nesumnjivo recimo za pravosuđe, da ono mora biti depolitizovano i to je bio razlog zbog čega smo krenuli u izmenu Ustava i na to smo se obavezali i akcionim planom za poglavlje 23, a prethodno i nacionalnom strategijom za reformu pravosuđa. Mi smo stalno govorili o tome da položaj pravosuđa i smanjena depolitizacija ne zahteva promenu Ustava. Moguće je jako dobro, ako treba već nekim zakonima to da uradimo. A sada, nakon svega što se desilo, mi smo, nakon celokupne ove borbe, mi smo jedino uspeli da zaustavimo, da se u novi Ustav predvide unošenje nekih rešenja koje sad postoje u ovom Ustavu. Mi smo praktično na terenu da se zalažemo da se ovaj Ustav što manje upropašćava. Odnosno da se sadašnji položaj pravosuđa po ovom Ustavu što manje upropašćava. U stvari, mi zaključujemo da bi, imajući u vidu sad ove amandmane, jednostavno samo trebalo da kažemo nemoj ništa da menjate. Baš ovako treba da ostane i bolje ćemo se snaći nego inače. Nego ako menjate. To je zaista, to nije preterivanje, baš je tako realno i moram da kažem da je, znamo svi notorno i mi se slažemo u tome da će nam biti gore ako se ovi trendovi nastave. Ja se opet vraćam na ono, pomozite struci. I moram da kažem, u ovom trenutku mi imamo situaciju da je ovaj loš proces koji se oko ustavnih amandmana dešavao ipak doneo 2 izvanredne stvari koje nisu zabeležene u našoj istoriji. Jedan je da je celokupna struka u stvari se ujedinila u jedinstvenom stavu da amandmani ne valjaju. A kad kažem struka, ja to moram da ponavljam jer ja to više puta kažem, ali nekako to ne dopire posle toga u medijima do javnosti, to nisu samo strukovna udruženja, to su i pravosudne institucije, to je i znatan deo advokature, to je, da ne zaboravimo, ne stavljam na zadnje mesto, nego baš zato što je izuzetno važno, to je profesura, ne postoji jedan profesor koji je izašao, ne koji drži do sebe, nego bilo koji je izašao javno i rekao ne, ovo je dobro. Ne postoji. To je jedna pozitivna stvar koja se desila, da cela pravnička struka u Srbiji kaže ovo ne valja. To je jedna stvar. A druga stvar, zato mi nemamo nove radne grupe, zato mi nemamo debatu, jer ministarstvo nema koga pored sebe da stavi, da kaže pa to je dobro.
A druga stvar koja je zaista nezapamćena do sada, to je što je znatan deo ili ja bih rekla sve autentične nevladine organizacije koje se bave zaštitom vladavine prava i ljudskih prava, stale su prvi put uz pravosuđe. To je i izuzetno važno. To se do sad nije dešavalo, jer mi znamo pravosuđe nije dobro, treba da se menja, treba da se popravlja. U ostalom, kako nam je društvo, tako nam je i pravosuđe. Ne možemo mi mnogo više očekivati u odnosu na to u kakvom se stanju nalazimo. Ali istovremeno, ljudi su stali i shvatili da i ovo malo pravosuđe što se bori, treba pomoć. I ja se opet vraćam, treba pomoć i povereniku, treba pomoć medijima, mi treba da prepoznamo međusobno koliko je bitno da vi ste potpuno u istoj situaciji, ja isto to kažem i lekarima, lekari su bukvalno u istoj situaciji kao i sudije, oni traže rolke zato što im treba 40 pacijenata u toku dana da se brzo skine i brzo obuče i da ih brzo pregledaju da bi mogli da postignu brojku. Eto tako i mi isto gledamo. Nemoj da mi pričaš mnogo, daj brzo da rešavam te predmete. Sve je postalo apsurdno. Svaki čovek podrazumeva da kad dođe kod lekara, lekar treba da mu posveti odgovarajuću pažnju, da dobro razmisli šta je njemu, da se dobro uzme anamnezu i da se raspita. Kad dođe predmet kod sudije, svaki čovek bi rekao, čekaj, nemoj da mi brzaš. Daj pogledaj pažljivo to, razmotri pažljivo, pa onda donesi odluku. Ali to ministarstvo ne želi. Istina, to je panevropski trend. Ne želi to ministarstvo, samo hoće brojku i ono što je posebno opasno, to je što ja vidim mlade ljude koji ulazi u sistem i koji odgovaraju u tom zahtevu za brojkom. Njih više sudbina ne interesuje, ljudi o kojima odlučuju. Uopšte ih ne interesuje, njih zanima samo statistika. E još uvek dok postoje neki ljudi koji mare za struku u struci i dok postoje njihovi sapatnici u nekoj drugoj struci, važno je da se struke povežu i jedna drugoj pomognu. Ne zato da bi štitile jedna drugu, nego zato da bi zaštitile građane i zato da bi zaštitile jednu normalnost u ovoj državi koja ima i stručnjaka i koja ima zdrave logike i koja zaslužuje zaista da normalno živi. Ja ću pokušati da u metaforičnom obliku odgovorim na ovo ili da iskoristim jedan trend. Naime, svedoci smo da vlast, veliki vođa, preko svojih poslušnika, sebe proglašava protiv ustava i na silu za vrhovnog komandanta. I ko ima koristi, da bismo saznali, ko ima koristi od toga, sem velikog vođa koji sebe zavoli, pa je sad i veliki komandant i u sve ono ostalo što radi, što je mentor za doktorske teze, što je ekspert za sve i svašta, koristi imaju prvi do njega. Jer kao što u vreme komunizma, znate, mehanizam je glasio ovako, Titu zidajmo dvorce, a mi ćemo sebi vile. I tako je to išlo, tako i ovde. Njemu titula vrhovnog komandanta, njemu neograničene mogućnosti da proizvoljno, svojevoljno i kako god hoće govori, radi i upotrebljava. U istoj toj meri koja raste njegova nekontrolisana moć, raste i nekontrolisana moć ovih ispod njega. Na to treba dodati i da sve ove promene o kojima sam govorio, izmene zakona, da ne govorimo o praksi, o nepoštovanju zakona, o kršenju zakona, oni koji su zaduženi da štite bezbednost građana i da poštuju ustavni i ostali poredak, oni ga prvi i najžešće krše, korist imaju i unutrašnji pomagači. To je ono, oni delovi, pošto nije nikad bilo reforme, nikad nije bilo izvođenja odgovornosti za zloupotrebu vojske, policije, službe i tako dalje, za ugrožavanje ljudskih prava. U službama bezbednosti, u vojsci, postoje uvek delovi oficirskog ili kako hoćete visokoslužbujućeg kora koji imaju interes, koji nikad nisu prihvatili da neko treba da kontroliše njihov rad, da oni treba da odgovaraju pred nekim i za nešto. Te prema tome, mislite da bi se ministar odbrane baš setio šta treba promeniti u zakonu i na koji način? Ne, pa tu su ovi koji imaju unutrašnje interese. Jer ne mogu da prihvate i ne odbijaju da prihvate da im se ograničava moć i da gube deo moći. Jer
iluzija koju ima veliki vođa, strateg, komandant i sve ostalo, o svemoći je u suštini iluzija. Moć prava i dalje je u institucijama. Te prema tome, ni on ne može, kao što ni Milošević, koji nam je delovao još žešćim autokratom i mislilo se da je nedodirljiv, nije mogao da bude siguran da će državni aparati njega zaštititi, kao što su i uradili kad su procenili da im je korist, odnosno šteta veća od potencijalne koristi, oni su digli ruke od njega. I samo da navedem jedan kratak primer, što kaže Rodoljub, i danas se pojavio, danas tekst imate o izveštaju britanskog parlamenta o učešću u službi britanskih u torturi od 2001. od 9-11 pa na ovamo. Koliko god nam mi bili svedoci derogiranja demokratije, da ne kažem napuštanja, demokratija je danas najviše ugrožena u svojoj matici, tamo gde je i nastala, ali tamo ipak parlament izašao, napravio analizu i rekao, naše službe su učestvovale u zlo i traži odgovornost. Podsjetiću ili daću kontraprimer. U policiji Srbije ima koliko, otišao je Saša, 20 i nešto, čini mi se, sindikata različitih. Neki od onih koji se smatraju reprezentativni stalno su prisutni ili su bili do skora prisutni i teme su im standard, zaštita njihovih prava, dnevnica i tako dalje. Nikad nismo čuli, a stigo je izveštaj o torturama ovde, da je ikad jedan policijski sindikat, da ne govorim vojni sindikat ili ostali, da je se pozabavio time, da je protestovao zbog zloupotrebe sile, zbog kršenja ljudskih prava, zakona i tako dalje. Da pače se dosim od toga, sada vojna policija dobija još dodatne nadležnosti, sad ona može da izađe izvan kasarni kao u Šutanovčevo vreme da hapsi, bije i sve ostalo. Hvala. Ti, znači, samo da to obavestim, ti kao novinarka imaš najmanje prava ovde, najmanje vremena. Dobro je, evo bit ću jako kratko. Dakle, ja mislim da najavljene medijske reforme i nova radna strategija sami po sebi neće doneti ni dobro ni loše, mislim da će situacija ostati ista. Prosto takva je atmosfera, ali negativno brojanje će zapravo biti u vremenu koje ćemo mi čitavoj toj stvari da posvetimo, jer evo u sledećih par meseci mi ćemo se baviti kao medijska zajednica pojedinačnim rešenjima, da li će biti ovako, da li će biti onako, a umeđu vremenu će situacija za nas biti ista kao što jeste, a jeste takva da smo mi pod nezapamćenim političkim pritiskom, da smo pod ekonomskim pritiskom, podsjetiću vas da nezavisni mediji, dakle mediji koji nisu po volji vlasti, nemaju nikakve reklame više, dakle kompanijama, firmama je zabranjeno da se njima oglašavaju, jedini izvor prihoda su im sredstva sa strane, pitanje je da li će sada dobijati, jer mi sada smo u dijalogu sa vlašću, sad smo valjda dobri s njima, ne znam. Tako da je veliko pitanje kako će to da izgleda, a novinari, a čini mi se nekako posebno mi koji smo prinuđeni ili smo tako odlučili da pored novinarstva budemo neka vrsta aktivista, zastupnika prava na slobodu govora, smo potpuno isceđeni i plašim se da mnogi od nas neće prosto dočekati fizički kraj čitave te priče. Dakle, regulativa sama po sebi neće doneti ni dobro ni loše, ali situacija u kojoj smo mi sada je alarmantna i nama je potrebna pomoć sa svih strana, pa i u kontekstu osnaživanja nas samih. Tako da ne znam zaista kako će taj proces da se završi. Sada su formirane nekakva tela za saradnju između države i novinarskih udruženja. Nemam neku veru preteranu, jer u telu, na strani vlade sede ljudi, već sam o njima pričala, koji nam dolaze glave na dnevnom nivou. Tako da, eto, nadam se da grešim i nadam se da će se ova moja TZV prognoza pokazati kao potpuno pogrešnom, ali opet, eto, moram da citiram neumrlog Dobricu Ćosića, strepnja mi je dublja od nade. Dobro, ova priča ima tužan kraj, što bih rekao na Skupštini. Imate pravo na pitanje neko? Izvolite. Da kažem našim uvaženim uvodničarima i prijateljima da niste nam ulepšali predstojeći vikend. Nekako ste kao i ova kiša i ova sumorna, ali niste vi naravno krivi, sumorna naša realnost, više decenijska, reklo bi se, možda dostiže neki svoj
konačni kraj, ne znamo, vidjet ćemo. Ali sam hteo da u vezi sa uopšte strategijom nekakvom javnih politika u državi Srbiji. Dam jedan doprinos sa jednom kratkom informacijom koja čini mi se dosta nepoznata javnosti, a zanimljivo je. Postoji sekretarijat, i to je malo poznato javno, sekretarijat za javne politike vladi postoji već nekoliko godina i oni su radili 2016. godine jednu analizu strateških dokumenata. Vidim da znate o čemu govorim. I ta analiza ukazuje, izgleda da je dosta dobro i ozbiljno napravljena, rezultati su katastrofalni. Znači, ni jedna od strategija nikada nije rađena evaluacija za strategiju. Više od polovine strategije, od 93 koliko su oni analizirali, više od polovine, 50 i čini mi se 7%, koliko se sjećam, nema uopšte akcijni plan. Znači, ne zna se ni rokovi, ni nosioci, ni odgovornost, nikakva nosioca poslova i tako dalje. Samo trećina, svaka treća tek ima planirana sredstva i izvore, planirane, predviđene izvore sredstava za one troškove koje jedna takva strategija, realizacija strategije podrazumava. I to se nažalost dogodilo i sa medijskom strategijom koju Tamara s razlogom pominje, ovom koja je protekla, istekla, stekao rok trajanja pre 2 godine. Nadajmo se da nova, jer ovi sekretarijata, razgovaram se s njima, tvrde da će svaka strategija nova koja se bude radila, moraće da prođe kroz taj tim stručnjaka u tom telu, u sekretarijatu za javne politike, i da će morati sadržati sve te elemente. Nadajmo se da nova medijska strategija da će imati te elemente, ali nisam ništa veći optimista od Tamare što se tiče regulative. Ako već imamo zakone koje ne poštujemo, zašto ćemo poštovati neke buduće? Hvala. Hvala vam. Hoćemo da se rastujemo. Hvala vam što ste imali strpljenje, što ste došli. Izvinite. Dobar dan svima. Marko Mihajlović, Nacionalna avangarda. Ne čujem vas, malo glasnije im predstavite se, molim vas. Marko Mihajlović, Nacionalna avangarda. Imam pitanje za gospodina Hadžića. Da li smatrate da je vaša teza kontraproduktivna, da institucije države, da su institucije države glavna pretnja za građane u kreiranju poverenja između njih, na stranu što to nije tačno i prosto nekorektno, tako reći? Da li je ta vaša teza suštinski utemeljena u ideološkoj razmirici između vas i aktualne administracije u Srbiji? I za gospodina Šabića, samo ako može, u kojoj meri je politizacija vašeg položaja, poput vašeg političkog angažovanja prethodnog ili koketiranje sa ulaskom u politiku pred beogradske izbore, uticala, u stvari otežala kreiranje poverenja institucija prema vašoj instituciji, u smislu da veruju u nepristranost vašeg rada i prosto da vi to radite u dobroj veri. Hvala puno. Evo, Dragana, minuti da ona odgovori na moje pitanje, ali ja ću. Evo ovako, ne znam, nisam siguran da sam dobro razumeo, ali ako sam dobro razumeo, evo, pokušat ću da odgovorim. Dakle, što se tiče mog bavljenja politikom, ja sam se politikom bavio u posljednje godine Miloševićevog režima, iako uveren da se neću baviti njom, i ranije sam se njom bavio, uveren da ću biti advokat, imao sam veliku, jednu od najvećih kancelarija u gradu, ali ne, postalo je bilo nepodnošljivo, angažovao sam se politički i kad je Miloševićeva vlast pala, ja sam bio narodni poslanik i potpredsednik Skupštine, ali volonter. Nisam mislio da se bavim politikom, ja sam da ostanem advokat i kamo sreće da sam to uradio. Sticaj okolnosti, insistiranje tadašnjeg premijera Đinđića, ja sam ušao u vladu. Premijer je ubrzo ubijen, ja sam se vrlo brzo razočarao u to što se dešavalo, to uopšte nije bilo ono što sam ja očekivao da ćemo raditi, rušiti taj režim. Vrlo brzo je postalo da je to prostor za jedan ozbiljan stranački egoizam. Nisam to u sebi vidio, ja sam dao ostavku rano u proleće 2003. Dakle, a u dogovoru s premijerom ona je realizovana u jesen 2003. I otišao sam tada, vratio se u svoju advokatsku kancelariju, opet ubuđen da se neću baviti politikom. Dobio sam ponudu da postanem prvi poverenik za informaciju u Srbiji onda kad to nije bilo ni najmanje atraktivno mladiću. Zapravo niko nije ni znao šta je to. I ispostavilo se naravno da je to onako prilično jedna, kako bih rekao, bizarna situacija. Ja sam je prihvatio i vama savjetujem, mlad ste čovjek, nemojte nikad dobiti takvu ponudu. Kad vam neko ponudi da prvi put u svojoj zemlji radite nešto što niko pre vas nije radi i da napravite instituciju kakvu zemlja nije, probaj tako, verujete u sebe. I ja sam to prihvatio. Sad ću vam reći, 6 mjeseci ja od svoje zemlje nisam dobio ni spajalicu, ni dinar, ni parče papira, ni kvadratni metar poslovnog prostora. Pečat te institucije ja sam platio svojim novcem. Mogu da ga nosim kući, imam račun za njega. To je mjesecima, tako. Dakle,
kasnije se pravila tako kako se pravila, mukotrpno i tako dalje i tako dalje. Te priče o tome da se bavim politikom su priče koje ja slušam godine. Od trenutka kad sam počeo ozbiljno da radim, ja se bavim politikom, ja sam neprijatelj, ugrožavam državnu bezbednost, ugrožavam ekonomske osnove, ugrožavam finansijski monetarni sistem i tako dalje. I to slušam od svih garnitura koje su međuvremenu smenjivali vlasti. S tim što su me dok su bili opozicija podržavali i mene i transparentnost i ljudska prava, a kad su uzimali vlast, ja sam onda postao nadmi neprijatelj. I to sam čuo od bukvalno svake garniture. Dakle, nikada nisam čuo kako se to bavim politikom. Dakle, moj posao je da štitim dva zakona. I to radim zdušno. I to sam radio kao advokat. Kad nešto radim, radim zdušno. Eto, ako ima neki primer, možemo da prozvati. Drugo, postoji sudska kontrola odluke poverenika. 850 tužbi je bilo protiv poverenika. Što građana, što državni organa, što državnog tužioca. Potpuno odgovorno kažem, ne verujem da postoji državni organ u ovoj zemlji koji ima tako dobru sudsku statistiku kao poverenik. I od tih tužbi koje su u zadnje vreme učestale o tome da je navodno, nedavno je aktualno jedna, Bože moj, evo možda bi vi, ja mogu da porazgovaram o tome. Dakle, imate slučaj visokog državnog funkcionera koga je jedna banka, državna banka, prijavila za pranje novca. 9 godina nadležne državne institucije drže informacije o tom postupku kao tajne. Novinari čačkaju i ne mogu da ih dobiju. Žale se povereniku. Ja sam dakle duboko ubeđen da je svaka informacija koja ukazuje na neku sumnju da sam ja prao para ili radio bilo šta nezakonito, potpuno legitimno je vaše pravo da znate. Ja sam državni funkcioner. I ja sam tako i rekao. I naredio da daju te informacije. Posebno kad je državni tužilac rekao da nema osnova da goni tog visokog državnog funkcionera. I da se razumije, to je pravo državnog tužilaca. Ja neću da polemišem za njegovu kvalifikaciju. Mogu ja da imam i potpuno drugačije mišljenje nego on. Ali to je moje lično mišljenje. On je tužilac i on odlučuje koga će da goni. Ja to nisam dovodio u pitanje. Ali sam rekao, vidiš, javnost ima pravo da zna zašto nećeš da ga goni. I ne vidim šta je tu problem. Javnost ima pravo da zna šta si preduzeo da bi zaključio da nećeš da goniš Šabića, Petrovića, koga god već hoće. I naredio da se to učini. I sad državni tužilac misli da sam ja takvim aktom ugrozio, povredio zakon i ugrozio javni interes. Ja moram da ti kažem, ne znam ni koji zakon sam povredio, ne mogu da ga pretpostavim, ni koji sam to javni interes ugrozio. Dakle, šta hoću da ti kažem? Naslušao sam se ja ti priča, bavim se politikom. Insistirati na doslovnoj primjeni zakona Srbije. To je po ovom shvatanju ne samo obaveza za državnog funkcionera, nego ako hoćeš i svakog građanina. Dakle, ako neko tvrdi da ja to radim neprincipijelno, neka dokaže, neka iznese primjer. Ponavljam, 850 tužbi, ja mislim da je 20-ak slučajeva da je sud prihvatio tužbeni zahtjev, ali ni tada nije, što im zameram. Dakle, svaki put neka kažu da, poverenik je povredio zakon i ugrozio javni interes, ali onda moraju da napišu koji je zakon povredio i koji je interes ugrozio. U 20-ak slučajeva su poništene odluke i vraćene meni, jer Bože moj sud je našao da i nisam dovoljno obrazložio. Ne treba da kažem da sam svaki put ponovio odluku i vratio je nazad, eto bolje obrazloženo. Tako da, ja ne znam, ti imaš puno pravo da ti nemaš poverenje u mene ili da neka institucija nema poverenje u mene. To je logično, to je tako, to je u životu i u svetu tako. Ali ponavljam, ako pričamo racionalno, pričamo argumentima. Ja se do sad nisam suočio ni sa kim i uvek sam spreman da razgovaram za bilo kim ko tvrdi da se ja bavim politikom, a da mi objasni kako se ja to bavim. Kako je moguće štititi jedan zakon, a ne govoriti o drastičnim primjerima njegovog kršenja. To jednostavno nije moguće. I vidi, evo, i tu završavam, uzeo previše vremena. Nedavno je bilo, pazi, dakle, Ministarstvo odbrane je izdalo naredbu, ministar je izdao naredbu da svi pripadnici ministarstva i vojske potpišu saglasnost. Sad zamislim, naredba da se saglasiš. Dakle, ako nešto mogu da naredim, meni treba tvoja saglasnost. Ja ću narediti. A ako mi treba tvoja saglasnost, onda ne mogu da naredim, onda mogu da molim. E, ali dakle, da se potpiše saglasnost da će u slučaju da sa mobilnim telefonom uđeš u prostorije koje su u režimu restrikcije, neki ljudi, određena struktura, imati pravo da pregleda tvoj mobilni telefon i podatke o tom mobilnom telefonu. To je sa strane što ustava nedopustivo. Nije uopšte bitno šta ja mislim o tome. Naravno, ministar ima pravo i službe bezbednosti imaju pravo da zabrane i tebi meni da uđemo u određenu prostoriju s telefonom. Te, ako neću ga ostaviti da kažu Šabiću, neću ni ući. I gotovo. Ako ga slučajno prošvercujem, možda da me goni, čak je krivično. Ali u Ustavu Srbije piše da su ti podaci o komunikaciji dostupni bilo kome samo na osnovu odluke suda. I to je to. I ja poštujem Ustav Srbije. Ja sam rekao, ne možete, da ne pričamo da je apsurdno, potpisujem saglasnost na Ustavu naredbe. Eto, to je bilo. Nakon toga je krenula opet iz javnog servisa kampanja na mene i rekli, šta on nama zabranje nešto što nismo namjeravali da radimo. Tako će sledeći put da nam zabranje da delimo subvencije poljoprivrednicima.
Pa sam rekao, ne, to neću da im zabrani, čak i ako im padne na pamet, valjda će neko drugi da im zabrani da dele subvencije poljoprivrednicima. Ali da obrađuju tvoje podatke o ličnosti, ako ti budeš ili moje ili bilo čije, mimo odredbi Ustava Srbije, to ću naravno i zabrani. A priča nisu nameravali, ostaje bez odgovora. Nije pitao novinar javnog servisa, dobro gospodo, ako niste nameravali, a što će vam te saglasnosti? Jel to skupljate autograme? Eto, ja se nadam da sam ti odgovorio koliko sam ovo. Ja moram samo se umešam u odgovor na ovo pitanje i rekla sam gospodinu Hadžiću da se izvinjavam pošto meni niste postavili pitanje, ali ja se sad tu osjećam kao deo građana. Vi ste građanin, imate legitimno pravo da pitate, ali ja sam građanin, imam legitimno pravo da imam mišljenje o tome da li se neki državni funkcioner bavi politikom ili ne. To mi je posebno istančan ukus, ne ukus, nego čulo za to, s obzirom na to da sam i ja državni funkcioner i da moram da vodim računa, jer imam dvostruku zabranu u Ustavu, da se ne bavim politikom. Jedna izričita zabrana je da sudije i tužioci ne mogu biti članovi političkih stranaka i sa tim nemam nikakav problem, a druga je da se ne mogu baviti političkom delatnošću. To da li, šta se smatra političkom delatnošću, to je veoma rastegljiv i subjektivan pojam i može biti zloupotrebljen, na to je recimo između ostalog ukazala i Venecijanska komisija sada, ali svejedno mi u društvu sudija, u našem strukovnom udruženju, smo odavno raščistili tu situaciju i znamo da sve što se tiče nezavisnog funkcionisanja pravosuđa i ugrožavanja te nezavisnosti, mi imamo pravo da komentarišemo. U tom smislu smo jako dobro izbrusili šta i kako možemo da kažemo, pa i sada kad sam ja govorila, mogli ste da primetite da ja malo drugačije govorim nego što recimo govori gospodin Hadžić koji nema obavezu da se uzdrži od političkog delovanja. E sad, ja hoću vama da kažem, ja ne znam, vi imate to pravo da takav utisak imate, vi ste čak i rekli da javnost ima takav utisak, ja recimo, javnost koju ja poznajem, prijatelje, kolege, građane, bilo koje, oni imaju retko poverenje tako visoko, u retko koju državnu instituciju, kao što je institucija poverenika i kao što je do skora bila institucija ombudsmana. Mi smo apsolutno sigurni da poverenik i ombudsman, dok je bio ombudsman, uopšte ne ulazim u njegovu kasniju delatnost, su radili odlično svoj posao, odnosno da poverenik radi odlično svoj posao. Mi kao strukovno udruženje sudija ne bismo mogli ništa da uradimo, da dokažemo da ona reforma koju je prethodna vlast provodila, takozvana reforma, je loša i da će dati katastrofalne rezultate kao što je učinila i još se mi osjećamo te rezultate i osjećamo ih još u budućnosti. Mi ništa ne bi uradili da nije postojao taj zakon o pristupu informacijama od javnog značaja i da nije postojala ta institucija poverenika, jer ja kad govorim o povereniku, ne govorim o Šabiću, govorim o tome kako je funkcionisala ta institucija. Znači da nije funkcionisala ta institucija koja nam je omogućila da koristimo naše demokratsko pravo i dođemo do onih informacija koje svaki građanin ima pravo da zna. Mi smo preko tih informacija oborili tu takozvanu reformu pravosuđa. Prema tome ja ne znam odakle vama ta ideja, vi imate pravo na tu ideju da on se bavi političkom delatnošću, on se nije u jednom trenutku, po našem mišljenju, nije bavio i svako koga ja znam, znam da ima isti utisak, ne isti utisak, nego uverenje kao što ga je i ja imam. To je samo, prosto sam morala da se ubacim u odgovor. Još Kažić da čujemo i da završimo. Ja bih volio da ste, kolega, obrazložili malo više obe svoje ključne tvrdnje. Prvo, vi ste čitavu priču pokušali da, ili mene, da suprotstavite nekakvoj ideologiji i da to što ja tvrdim smestite u ideološki okvir. Tu su dve premise pogrešne. Prvo, ne znam da postoji zvanična ideologija države Srbije ili vladajuće administracije, kako ste rekli. Te prema tome, ne može se suprotstaviti nečemu što ne postoji. Druga premisa koja je upitna jeste da ja pripadam nekakvoj ideologiji, što bi takođe trebalo da dokažete, da ponudite nekakve argumente u prilog tome. I odatle ja ne vidim potrebu da posebno obrazlažem zašto i šta radim. Ja to radim javno, ja to o tome pišem, o tome govorim, ali u prilog vašoj ili kao element za odgovor na ono drugi deo vaše pitanje, da li je država pretnja,
kada govorimo o državi, ja imam pre svega na umu zarobljenu državu, imam na umu tu spregu elita i tu činjenicu da je moć iseljena iz sistema, da sistem samo služi da legalizuje i da sprovede, da materializuje tu volju koja se uspostavlja izvan sistema. A argumente smo vam danas ponudili zašto takva država, a ona nije samo danas, tako je bila i pre Vučića, tako je bila i pre DOS-a, da takva vlast svojim ponašanjem ugrožava bezbednost, počevši od ekonomije, pogledajte šta nam se događa u ekonomiji i kako se prelivaju ekonomsko bogatstvo i kako javna dobra postaju privatna dobra, u pravosuđu nedostupnost suđenja, odnosno nemogućnost pravičnog suđenja, kršenje ustava, kršenje zakona, kršenje ljudskih prava i nezaštićenost privatnih podataka i tako bi mogao redom do sužavanja mogućnosti za javno i objektivno saznanje o procesima u zemlji, svetu i tako dalje. Te prema tome, dovoljno je to uz one ilustracije koje smo vam ponudili, poslednjih primjera helikoptera, tragedije tih ljudi, na kraju pazite, ispostavilo se da su krivica prebačena na te oficire, da su bili pod uticajem alkohola. A čitava ta priča ko je naredio, ko je kršio tu zakon i tako dalje, sve to van. Te prema tome, pogledajte istraživanja javnomnjenska kada je reč u delu šta građane brine, koji su njihovi strahovi. Vi ćete vidjeti sve ovo, od ekonomskih preko socijalne sigurnosti, pravne sigurnosti, sve je to nešto što građane ugrožava. Uz to, kada ih pitate po istraživanjima kome bi se najpre obratili za pomoć, da povećaju svoju bezbednost, da sebe i svoju porodicu zaštite, to su prijatelji, komšije i tako dalje, a ne država, ne policija, ne vojska, ne službe bezbednosti. Tako da, to je relevantno. Znate, u uslovima u društvu u kome vi nikad ne znate, nema pravila, nikada ne znate ko će se kako ponašati, bez obzira na postojanje ustava i zakona, strepnja je uvek tu. A dovoljno ima dnevno događaje i činjenica koje podupiru tu strepnju. Ja ne znam vi kako se osjećate, ali pretpostavljam da u ovoj zemlji ima ogroman broj građana koji se osjećaju nemoćnim pred državom, koji nisu sigurni da će ih iko i išta zaštititi. Pogledajte šta rade izvršitelji sudskih presuda. Prvo je to privatizovano, pa je napravljen čitav posao od toga. Uzmite upravnike u zgradama, nastojnike tako zvane, nekad se tu zvali nastojnici. To je još jedan prodor. Em nas tera da ih plaćamo, em im daje pravo da oni prikupljaju nama informacije, ko nam dolazi i tako dalje i tako dalje. Na tome, ozbiljna rasprava o tome podrazumeva da vi ponudite argumente kojima ćete dokazati da u stvari država ovaka kako jeste na način koji ste vi definisati, da ona isporučuje građanima ono za šta je oni plaćaju. A podsjetit ću, moderna država je nastala na sporazumu između građana koji su se odrekli dela svog suvereniteta, dali ga državi i ovlastili je da u njihovo ime vodi računa o svojoj bezbednosti, ali da za to bude i odgovorno. Tako da, priča je mnogo složenija, a odbijam da razgovaram o ideološkim kategorijama i da prihvatam da me se kvalifikuje ili diskvalifikuje po nekakvim nepostojećim ideološkim pravilima. Hvala. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Do neke druge prilike. Prijetno.